Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite emisiju Aktuelno u produkciji Balkan Info. Moje ime je Ognjen Radosavljević. Sa nama su ponovo momci iz Psihoaktiv Tripa. Tu je Marko Ćalić, Marko Rajić, Srđan Živković i Miloš Aničić. Momci, dobrodošli u Balkan Info, evo po drugi put. Hvala, bolje te našli. Bolje te našli. Čini li vam se da je nekako u zadnje vreme jurnjava na sve strane, svi nešto jure lovu, nemaju vremena za opuštanje, za druženje, za na kraju krajeva bleju u kraju? Kogod želi može da odgovori. Pa da. Tačno je tako. Tačno je tako. Došlo je neko brže vreme. A deluje li da je negde i sramota sesti na klupu, popiti pivo, svi nešto vise po nekim fancy kafićima? Ma jok. Da budu viđeni. Nas nije, mislim. To su stvar neke lične prirode. Apsolutno, pre me je sramota da sednem tako negde, da se u izlogu. A možemo evo sad, brate, poslije da odemo do kraja, sedemo na klupu, pa da... Pa možemo i odmah bolje. Ajmo sad odmah. Ne možemo odsjetiti onih starih dana. Pa ćemo se vratiti u studiju. Ajde. Ajmo. Ajmo. Hvalimo mi da te... Poštovani gledalci, nalazimo se sada na krovu u bloku 38 na Novom Beogradu. Tu smo ponovo sa momcima iz Psihoaktiv Tripa, samo nam se pridružio još jedan član, Marko Grujić, je tako? Jeste, Gruja, brate, drago mi je da sam tu, da smo vas ugostili. Grujo, hvala vama što ste sada moji domaćini. Evo, kažite mi za početak, kako vi provodite dane ovde, evo, pogotovo ove letnje dane? Evo, u hladovini ovako. Sa prijateljima. U krugu porodice, u krugu prijatelja. Tuliramo sve u svemu. Da. Sva sreća, kraj bogat sa ovako dobrim mestima, štekovima, vrati, vidiš, prijatno duva vetar. Tu je blizu reka, možemo se okupamo kad hoćemo. Što bi se rekao kako hoćeš. Bazen 11. Sve je tu, vrati, super. Šta vrući novogradski dan? A, kažete mi... Hlađujemo se. Kažete mi jednu stvar. Svaki Srbin, kažu, može da priča o sportu, pre svega futbolu, politici i automobilima. Da li vi provodite dane tako što debatujete? Zato nam tako i ide, znaš, što smo svi stručnjaci za sve. Znaš, ja, samo bih bacio to automobile. Svi se mi razumemo i u kola i u, da mi budemo, kako ti kažem, selektori, da napravimo mi reprezentaciju i da vodimo politiku. Za sve smo mi svi, koliko nas ima, ne par miliona, smo pametni. I eto, to je to, zato nam je tako. Ja bih samo tu dodao da ja se u fudbalu apsolutno ne razumijem.
Evo, svaka čast, evo jedan izuzetak. Čast ja u automobile. Jedan selektor manje. Ima tu, da. U futbolu pričamo, šta znam, ja i Gruja jako pratimo, brate, futbol pričamo. S druge strane, oni malo više prate politiku, brate, ovo, ono, kola tu i tamo, brate, šta znam. To nešto nismo, brate, opterećeni tim. Ja, nažalost, pratim politiku od kad znam za sebe, brate. Znači, isto. Od prvih demonstracija Čaga me vodio, ono SPO, kad je bilo ono rušenje Miloševića, od tada do dan danas, dnevna ona aktualna politika, imam tu bolest da moram da pratim. Da. A nemoš ti to ni da izbjegneš, da u takvoj zemlji živimo gde te dotiče. Znaš, nisam ja nešto sad da potenciram da pričam o tome ili da se ja sad, nego da pratim za sebe, da, znaš, to, da. Ili da pričam s ljudima s kojima mogu to da pričam. Kažite mi, evo recimo, sportovi u ovim vrelim letnjim večerima, basket, fudbal, ko je najbolji u basketu, ko je najbolji u fudbalu? Ja sam ti za paraolimpijske igre. A vrate moja reče. Imamo jednog paraolimpijca, reprezentativca. I ne, ja nisam nešto kršten za te sportove. Volim basket više, ali nisam sigurno najbolji. Ja bih rekao da je Anki najbolji košarkaš, mislim i Duca tu kidanje, Srki dobro igra. Duca trenira. Pa ne, ja bih pre... Da, to je stara drvo market škole. A pikamo mi... Od Anki deluje ovako kako šarkaš. Pikamo basket i futbol, šta znam, ja i Anki igramo ovde i po kraju izađemo na basket, ono ima, brate, dosta ljudi hoće da igra. Imamo u vizuri termin subotu, govimo košarkaše, baš igramo košarku. Znaš, pa i futbol, kaj igramo u kraju. Ložimo se, a futbol to termini, ovde na kampu standardno. To sve, tu i svaki godin imamo i turnir u malom futbol. Ne znam koliko godina, 15-16. Ja ne učestvujem za gledanje. I brate, ovde pravo je ono futsal, naš četvorka, brate, lopte, sve kako treba. Bude, brate. A, mi kaži... smo ti te pače. A kažete mi drugo, ne mora svako bude za sport, možda neke igrice koje ste igrali tokom odrastanja, koji dan danas, on da li je to od Sony ili nešto futbol, za kompom. Brate, igramo PES, razumeš, ono to iznaj mogli. Ja sam imao super tu jednu epizodu sa, u stvari ne epizodu, seriju sa ovaj, Sonyjem. Sa drugarima sam, tu smo generacijske otprilike svi bili isti, đubrad, matora, ono, i pikali smo taj Sony po celu noć, igrali smo ligu, bukvalno u smislu jesenji i prolećni deo i na kraju igramo kup. Eto, koliko smo manijaci bili za Sony. Meni je više, ne znam, od sportova, sad sam krenuo nešto, krenuo sam se boreći, da sam krenuo. Stop, i mene treba seći. Kako voliš da igrice najviše od svega. Ne, nije uopšte vezano za to, nego za igrice iz života. Sjetio sam se da smo pre neki dan seli, brate, igramo jamb. A imali smo isto ovaj period, kon za Sony, igrali smo ispred solitera, tu jamb, ono, riziko, do iznemoglosti, znači, da, tako neke one old school igrice, ono, za vreme bombardovanja, kad nema struje i to, ne znam. Kuka popularna. Pa da, neki to su neki naše igre. To da kajemo ono, znaš, World of Warcraft i to. To sam ja igrao. To je igrao. Ja igrao World of Warcraft, Warcraft sam imao tu jednu epizodu. Pre 10 godina sam prestao i ono... Stalo nekog nađem, znaš, s kim sam igrao, tako, aj, kao je stavio igrao, brat. Znaš, ono... Malo život da izgubili. Baš, ono, to su jedna vrata koja sam zatvorio. A, to ti je bilo detinjstvo, nije to bilo tako skoro. Da, ne, da, ali su svjesni da to... Klajšere volim, ali niko više ne igra, znaš. Ne, ja nikad te igrice, stvarno, samo Counter Strike ranije. Klajšere. Na tome sam i ostao. Dobro, da, Counter, znaš, ono, te, dote, to sve što igrao, bilo kao u LAN-u da igraš, ali ovo, uopšte, sam dolazio kući da igram i sedam... Ma mislim da je to gubljenje vremena. Da, bre, kako pronašli da se igramo repa i to smo prešlo. Ne, ja ne mogu zamisliti, ti sad sedneš kući i kao gledaš 10 sati peglaš igricu umjesto da izađeš ono napolje, da se znaš nešto, da radiš bilo šta. Ja sam taj Vov za meni jednostavno frotijem. To je moja igrica sada. A ja to mogu kapiram za nekog ko nema s kim, nema gde, znaš, neka ko je sam, ono, otko znam, nema... Ne druži se lik, pa sedi gajdi pika. Da, dopisuje se s nekim strancima. Ti si takav, sve u redu, da, šta? Ne, i to je u redu, znaš, neko voli to, neko nema, šta, tu tačno odgovora. Ja imam te ono serijale, odemo kod ortaka na plac, zatvorimo gajbu, izađemo posle 3 dana i 3 noći, samo igramo pesne, ne izađem iz gajbe uopšte. Fuca bre, fuca. A to je drugo, ne, to je drugo. Stalno, brate, ono, kad god je neka veća blaja toga Sony, brate, mora da igramo Sony, ono, ja malo tu, ono, preterujem u tome, ali u suštini, šta znam, sve normalno, koji drugi, nije... Nema odstupanja mnogo. Ma da, samo laganica. A ovi iz grada često kažu da mi Novobeograđani ne izlazimo iz bloka, da li i vi ne volite, prelazite reku ili ne gledate na to tako? Nije da ne volim, ja sam prvo Beograđanin pa sam onda Novobeograđanin, mislim, znaš, to je tako, valjda i normalno, Beograd je moj grad, ali i ja jako često, ono,
tri puta dnevno, četiri puta pređe most, ako se vraćam. No, četiri. I ovaj, idemo najnormalnije, to je sve to jedan grad, živimo svi normalno. Mislim, da, ali Beograd je samo Beograd. Da, ali nekako nama je, ne samo na Novom Beogradu, nego blok je nekako tako, vidiš i sam. Gled tu arhitekturu, gled tu foru. Da. Sve je nekako društveno uređeno, onako, se nekako tu park, tu ovo, tu ono. Znaš, nije neka ono asfaltčina, betončina, gužvetina, ono, ko u centru, pa, nego malo je, pa evo, vidiš i sam, malo je ležernije, ono. Ali definitivno ima ljudi iz bloka koji ne prevezamo, to postoji. Znači, to sigurno postoji. I sigurno smo mi u nekim našim različitim periodima u životu bili više u bloku ili manje u bloku, razumiješ, kao što sad volim, odem u grad, idem, volim u dobar pub, sedem, volim, odem na koncert, volim naš, odem ja u grad, nije problem, prošetam, ono. Ali o, ima stvarno ljudi koji to ne rade. Ima i druge stvari, znaš, i ono, pričali smo da je Novi Beograd doživio jednu ekspanziju, da ti sad sve i manje potrebe imaš da ideš u grad, ono, većinu stvari možeš da završiš ovde na ovoj strani. A, da. Pa imaš više tržnih centara i ono butika sad na Novom Beogradu nego u grad. Ali ne možeš da odeš u pozorište, jer nema u pozorište. Ne, ne, pa možeš da imamo, da imamo pozorište, imamo ovaj, iza Starog Merkatora, Lutkarsko, pa to je deči. Možeš u Zemun da odeš da ne pređeš mostokac u druge strane. Pozorište nema, Novi Beograd, koliko ja znam. Smo išli u Biskiš, bre, u fontanu, bre, ja da, sad opet radi fontan. Ali to su skoro otvorili. Radi opet, znaš da mi radimo, ja znam, da, da, renovirali sve. Ponovo radi bioskop, bre. Ponovo radi bioskop, bukvalno. Vidimo ovde sve, vidi, ti imaš Ušće, Novi Beograd Ušću, imaš Dunavski kej, imaš Savski kej. Znači, vrati, ti imaš Zemba, gore 11. april. Imaš 11. ako hoćeš se kupaš. Imaš tržne centre, mislim, imaš kafiće svuda, imaš oni kako... I imaš neko relativno prostranstvo, viš kad pogledaš. Prirodu ovu imaš parkove. Drugo ima, brete, ravno je, ima više parkinga, brete, razumeš? Znaš, ono, mi sad krenemo u šire ulice, sve. Bulevari, sve tri trake puca. Mada i to se zakrčuje, ono, znaš, baš postaje MBG, ono, košnica, baš, ali baš, baš. I dalje nam je najveća prednost što kad izađeš ispred ulaza, ne udari te auto ko u gradu, nego, brate, evo ti ovdje. Legneš, nego legneš na klupu, je. Ovako površinski, ja ima tri parka i to ozbiljno dobra, lepa parka u sebi. Znači, možda znaš koliko ima 45 i ono košarka. Brate, zamisli Savski blokovi, to prelepo. I onda ti u suštini i nemaš potrebu da izlaziš. Nemamo mi kompleks prema gradu i ono da se gledamo nešto što kaže Mare, prvo Beograđani pa Novi Beograd je samo sastavni deo Beograda. Da, najveća opština i to je to, mislim. Da, i sa druge strane, baš to što i on kaže, znaš, ljudi ko pričaju, on je Novi Beograd, betončina, stvarno, znaš, ono, pogotovo ovako kad upraži zvezda, ti prošetaš bulevarima i jeste da upek na asfalt, ali u svaki blok kad uđeš, to je izobilje i hlada, drveće, znači, evo, s kamera sad ovde posle da zabeleži, mislim, to je... to je... To je ovo neka reklama za IKP, šta je ovo? To je stvarno glina, bro. Čekaj, to sadi ovaj, posadi ovo što je posekli. Da, da, da. Aj, dobro, to je katastrofa, što se... Da, brate, moramo da spomenemo, eto, hoće da seku košutnjak, to je aktualna tema. Da, vi se bavite malo vaše emisije, mislim, ja smo mi ovde muzičari, ali možemo malo, ne da puno zađemo u te neke stvari. Mi smo protiv seči šuma na košutnjaku. I to je najveća glupost koju je neko mogao da smisli. Ja sam mislio da, ja mislim da taj apel čak i dobio neki smisao, da su se zamislili malo i kao... Bilo je, po novinama raznim se provlačilo, došlo je... Mislim, bez veze, ko nije bio na košutnjaku, brate, taj... Ne, mislim, idiotska ideja, ja nema... Ma ne, sutra nek naprave odavale, ono, isto naselje. Da, najbolje naprave grad, novi, maj. Dignu tržni centar iz grada u 200 metara. A da, i neke firme tu. Zato što se sve proda, znaš, sve je nekako... Te loše, ali ko su neki ekstra, degeneriš. Mi smo bali... Milicionar. Milicionar, brate. Pa ko nije sve lepo proda na košutu, ko bar je ono gdje skutu živoš. Ono pred čoveče, da. Roštilj, priroda, imaš čak i ono ka... Ono jezero, kako se zove, to jest... Ko trešnje, kako se zove, ono, za kupanje. Pa trešnje. Trešnje. Da, jeste jezero, trešnje. Jezero, znači imaš ono... Sad, znaš, može i to da ide u beton, ali, mora nešto i da ostane. A kažete mi, unutar blokova, često ima rivalitet, koji su vaši neki neprijateljski blokovi? Kako je rekao ovaj, kako je rekao Momo Kapo, da sam najbolja šorka preko Tarabe. Da, to kad smo bili klinci, bre, neka glupost. Ne, Bogdan Tirdanić. Bogdan Tirdanić, pardon, Bogdan Tirdanić je rekao. Klasično je bilo, 38, 37. Ovo što ti je bilo prvi pored, razumeš, nećeš da ideš čak tamo negdje, tu pored. Sve ti je nastalo od narodnih heroja, ona ti je delila i blokove i u to vreme, ali opet, kao što smo bili u studiju tema, ono, 2000-ta, kraj 90-ih, izvoj nemaština, on ničeg nije bilo, to je opet ta dosada, razumeš?
godinu, pet godina kasnije to ono nije izumrelo, nego jednostavno svi ljudi su shvatili da smo ono braća smo, brate, tu ono preko ulice Srbi, razumeš, svi što bi se tu sad menglali zbog na, kao bloka na blok ili Partizana, Zvezde, škola, pritom se i znamo svi, ono, kad smo krenuli u srednju školu, već si sretu te ljude negde po gradu, ono, tako da, eto, to je jedna od stvari koja mi se sviđa, što je nestalo, ono. Ma da, ba glupo je, mislim, no, u jednom imamo turnu. Dovoljno neprijatelja kao narod, pa, naravno, da bi se krvili međusobno tu kukuru. Jeste, jeste. Pre se pegla se prave turniri. Pa mi okupirani, bre. Evo priča, sad, kad je već ta priča rivaliteta, sad je bio turnir ovaj, u 37. bloku futbolski, osvojila ekipa koja se zvala blok 38. Čisto se spomenu. Da, čisto se spomenu, ali ovaj, mislim, to je jedan primjer zdravog rivaliteta, razumiješ, tako treba da se... A to više, ono, kao klinci, tučemo se, razbijamo glave, palimo koktele, to je bez veze. A opet s druge strane neki kažu da je to sve deo te neke ulične škole koje te na kraju i nauči ipak o pameti malo. Svaki kraj ima to, ne samo blokovi, znači da, svi, svaki, škola grad. Protiv škole, ako su blizu, znači to su tuči između dve škole. Ja mislim tak. Da se sad peglaju i selo, ono, jedno, mislim, znaš, ne samo u gradu. To uvijek ima, muškarci imaju potrebu da iskažu pa, ne, u tim ne, godinama. Da. A, u nekim godinama to kombinira, ta, znaš. To je normalno, gledajući sa strane odrastanja mladog muškarca u kraju. A razlog nikad nije postojao. Da, ili je bilo baš glupo. Pa nije, kako kad, bilo je nekad bude, nekad ne bude. Nekad. Ne, mislim, kako je to sve počelo, niko ne mora, nego kao eto, znaš, ono, klinački. Ćemo svi odjednom smo u sastavu. Ali roditelji često žele da sakriju svoju decu od ulice. Međutim, da li je ta ulica nešto nužno zlo ili se tu može mnogo toga i naučiti? Pa, sve da si kakav si ti kao osoba, brate, znaš. Ako si ti, brate, mekan i ono plastelin lik da može, znaš, da kogo dođe jači, brate, dominantniji od tebe u situaciji, ono, da te prepravi kako on hoće da ti ponašaš po njegovom, ti nećeš dobro proći, brate, ni na ulici, ni kući, ni u školi, ni u 13. gimnaziji, ni u Mocu, razumiješ? Ni u manastiru. Ni u manastiru, znači, to ti je, ja mislim, sve te odrastane koji svi, brate, ono, treba da prođu i moraju da prođu. Ti, kad, ti tu ulicu vidiš kad ideš od škole do pekare, kupiš užinu, razumiješ, ono. Može da ti se desi svašta, može ti se ne desi ništa, sve zavisi od tvog ponašanja, da li ćeš pa, ti da izazoveš neku reakciju nečiju ili, ako si miran, ispravan, ti nemaš problem nigde, ono. Da. To je moje mišljenje, tako da, ima mnogo uči. Ljudi koji su odrasli na ulici pa su pošteni, ono, rade, znaš, pa, nisu uopšte, pa, nemaju ni taj stav da kažeš ono mangup sa ulice, nego su najnormalniji momci. A ne, ulica je zezanje u stvari, je, nešto zanimljivije od nekih klišeja i to, to treba da je ulica. Nije to isključivo, znaš, sad, sad ti, ako si uličar... I ulica rađa grešnike, da, razno razne, pa... Ali nije isključivo, pa. Sad, ti moraš da si škola. Škola je ozbiljno škola, samo treba, znaš, da iskoristiš, možda se oklizneš ozbiljno, tu treba da obrate naš pažnju, da ne krene s 13 godina da ga... Mislim, ja ne pričam, neko te povuko i to, to je malo bezvesno, neko te povuče, te natera na nešto. Ali ako ti je dete možda malo, znaš, nije dovoljno pametno, treba, ali ne možeš njega da sakriješ, ne možeš ga zatvoriš kući, brate. I kao je, ne možeš ti napolje i kao sad ćeš ti je boš, no, ćeš boš to totalno lud, kafir. Da. I treba da izađeš napolje, treba zrušiti, treba sve da prođeš i ako treba i sve tu šta se dešava. I dobiješ neke malo batine i... Pa ne, da, imaš ljude koji nauče tek kad udare svojom glavom, jebi da, da naši. Jel tako brate, treba? Ako nije... tako treba, onda da. Neke tako jebi. Ali treba malo voditi računa, i luda su vremena, malo decu da naš, koji viš da je malo zastranio, da ga vratiš. Ima mesta na ulici za sve, treba svako da proba. Pa ne, ona treba da je zezanje, kako ti kažem, da su to neke fore, neki sleng, nešto. Pa tu su najbolje fore. Pa da, mislim, znaš, to se... Tu se za večer proda 4 nove fore, razumiješ, koje posle prepričavaju. Ti kad kažeš ulica, to ima loš kontekst kod roditelja, kao... Ali to je, kažem ti, nije nužno, znači nije isključivo to, ako si ti uličar, ono, do neke mere, ne znam, ne, pre, ono, prevelike, ne znači da si ti ne možeš da budeš, ne znam, uspešno. Naravno, ba, da. To upravo i kažem, da. A gde, recimo, volite da izlazite, ovaj, a da nije samo kraj, da nije samo klupa u kraju? Ja iz Gajbe, brate. Šalim se. Gde najviše, čekaj, vas možemo videti nekad u nekom klabingu, u takvim nekim pričama? Pa ne, vero. Na Karokama sam vas video jedno. Ja volim. Ja volim da izađem, ovaj, nisu to ovaj tip diskoteke sad, znaš, ono da puca, da je, ne znam, neki... Ali ono neke, neke manje varijante, neki dobri pubovi, svirke, karaoke, brate, tu se dobro provodimo baš. Znači. U suštini je kad si s dobrim društvom, nebitno gde ćeš da završiš, ali to je, voli, ljudi smo, burazni. Da, odemo i na festival neki, što da ne, znaš. Odemo svima, kad se ne družimo je, sad, jebi ga, ne možemo svi ni da postignemo više. Da, ali... Mare, brate, je dobio porodicu, brate, ono, da iskoristimo i ovu priliku da pozdravimo, brate. Pozdravimo, da. Samo člana Tripa novog, naravno, srce moje. Sođu Bleju, našu, brate, caricu i sestricu.
i, brate, naš, ne može on sad da izlazi, brate, ima obaveze i to. Njemu je izlazak da se nađe s nama kad ima slobodno vreme, sednemo, napišemo nešto, popijemo par piva. Obično iz tih nekih prirodnih bleja, brate, da. Uvek krene neka sprdnja, on krene, ne baca neke fore, ja bacam fore i, brate, koji, evo to, dobro, koje zapišemo, brate, bam, prvi red, evo ga, drugi, treći, evo je strofa, da, ba, i, brate, tako iskorišćavamo, ono, da kažeš, mi smo od te neke bleje, brate, napravili nešto korisno da se dešava, brate, u našim životima, brate. Napravili smo ono grupu, bandu, razumeš, koja nešto, brate, radi, nije ono, može kaže ko šta hoće, brate. Pa jeste, ali sve normalno. Ali, brate, iz klupe, iz bleje, sa te ulice, pa, može da nastane i nešto lepo, nije. Ne mora znači ti ako si ispod staklenog zvona izašao si super čovjek, ono, znači. Pa obično su primjeri suprotni. Samo što ćeš se saplesti, ono, pa, u zadnjim godinama poznijem žena. Ko zna, znaš. Upoznaćeš kasnije neke stvari što si trebao ranije da upoznaš i onda kad su te držali, ne znam, sa 20 godina probaš stvari koje si trebao sa 14, onda ljudi kad svi prestaju, kad kreće, brate, da se uzbiljaju, ti počinješ u kod. Škola. Ti sakriš od ulice, kad tad ćeš se naći sa nekim od tih ljudi koji su s ulice i on će biti dominantniji u nekom ponašanju, stavu, ne mora bude bolje, ali može, znaš, ono, ima izgrađen stav, brate, to je ono, ja mislim što u stvari ti ovde izgradiš, brate. Što je možda poenta, da, da. Da, i ne možeš da izbjegneš nju, ona, srećeš nekog lika, dođe ta neki posao i on će, brate, da odradi to bolje od tebe, sada što je uigran, brate. Ali sa druge strane, ako tu postaneš to super, ako si tu vidiš da možeš, ako to će ti onda biti ulazna vrata za sve ostalo, imaćeš ono, bit ćeš svoj. A kažete mi šta slušate privatno, eto, možda nešto što čak i nije vezano za rap, što biste možda i preporučili gledalcima da i oni poslušaju, a možda i nešto što je za vašu dušu, evo svako može redom da kaže. Pa evo, ja ću prvo, znači, ajde da preskučim rap i tu sve, to sam više puta pričao šta slušam, ali ono, funk pre svega najviše i mnogo volim Dina Dvornika da slušam. I ovako, pored toga, svima bih preporučio da preslušaju Jamiroquai. Znači, to je, recimo, moje omiljeno, ono, funk band, taj neki moderni fazon, i pored toga, ono, trip-hop, i naravno, moram pratiti aktualne stvari. Pa to je, bre, ja, pored repa, stvarno volim, bukvalno mogu da sve da slušam. Ali, gde je, ono, neki moj teren, i to je neka krajina, i to, brate, krajišta, te muzike, i to. Baje, Malek Ninja, i Andrina, Jaka, i to, brate, ja. Žari Goc. Pa, da. Mile Sopi. Delija, brate. Ja ono, brate, ja rokam, samo rap slušam uglavnom i to stalno pokušam da čujem novi rap, što naš, što strani. Ono, bukvalno ne znam više ni šta da slušam, a ovako ako blejemo i ako krenemo malo da cirkamo i to, brate, ide domaće, realno, ono, to Srbin sam nije ništa strašno, radi me to kad pijem, brate, znači, to ide Ceca, ide Džej, ide Aca, Lukas, brate, Srbi smo, ono, veselimo se, Balkanci ili kako god, to me vozi kad pijem, ovako, inače, samo rap, brate. Pa ne znam, ja volim da slušam ovako privatno gajbi, kad sam kao da odmaram i to sve slušam, na primjer Guslera, volim Guslera, slušam i neke stare i moderne, volim da slušam, kad izađem u grad, volim da slušam neki dobar, ne znam, rock'n'roll, malo da je jača muzika, volim Pogon BGD da slušam, oni su isto s Novog Beograda, odličan band, punk rock band, nešto na taj fazon, a opet, na primjer, ako krenemo da pijemo, sad ne znam, ja imam ja tu dva, tri hita koje volim da pustim narodnjaka, znaš. Ali to su samo te situacije, bukvalno. Ja folk volim da slušam, ali old school, znači pomoću ono što je Srki pomenuo. I, otko znam, uz to volim slušam Direktore, mislim, to sam ono, baš obeležilo mi je ono dosta godina u životu da slušam Direktore. Tako da, hoću ti kažem, nisam ono samo fokusiran na rap muziku, nego volim da čujem sve, ono. I dobro smo se proveli na Sirci kad je gledao. Da, bili smo, na koncertu, naša direktor, drugarica Maša. Potredamo Mašu, nas, sredio nam karte za ložu. Da, najjači koncert, znači, gubio sam 6 kila na koncertu. A kako izgleda vaš neki tipičan dan, eto? Kako biste mi to opisali? Evo, krenemo... Može, evo, sad u kontekstu. Obično to ljude zanima, vole da se poistoveću, ja da li se... oni stvarno tako bleje svaki dan, da li ja je to stvarno? Ja se probudim, pa onda prvo odem, operem zube, pa se javim detetu, da se ne nagijem, nešto onako memljiv. Pa se javim detetu, onako imam čerkicu 4,5 meseca, pomazim je, Sofija, znači, čale odlepio. I eto, dan mi je ono, uglavnom, porodičan ili radan. Ali ne radan planina, nego radan. Radan, radim.
Tako da, ovo, eto, to je to. Pa, pošto sam zaposleno radim, ako radim taj dan, znači završim posao, već tu pred kraj radnog vremena se izokreću telefon i evo, već organizujem unapred, ono, s kim se vidim, šta radim, da li dođem u kraj, da li odemo negde, da li... Ali, u principu, slabo me kuće drži, ono, baš slabo. Mislim, volim i kuće da zabodem nekad kad mi, ono, sam za sebe, volim neki, neki film da pogledam redko. Kad se lečimo, da. Pa da, ono, ali uglavnom to, dok je lepo vreme ovako i to sve, mislim. Sad smo u Napolju, kažem ti, da li odemo do grada, da li bio skupaj, da li završio ja ništa, ja sam nezaposlen, brate, u suštini šta, tu smo. Izađemo, družimo se, radimo obaveze koje imamo, brate, ovako, pišemo neki rep, gledam neke serije, ono, idem, brate, blam s devojkom, ništa, najnormalnije, ništa, brate, nešto sad, wow, brate, to je to. Kod ankete čukamo bitove, to je način. Da. Dođemo kod ankete da... To ja čuvam, ja čuvam slobodno vreme za to, ono, kad nešto ugrabim neko vreme, da to bude da se mi nađemo da nešto... Uz što se vidim sa još par dragih ljudi, nema, stvarno se... Ja nemam baš vremena. Nemam više vremena. Meni je klasika, za bilo šta. Što nemo rano ustajem, jer to mi je ona jedina zdrava priča, odredim trening, brate, doručkom, istuširam se i, brate, što kaže Srki, zaposleni smo u ovoj našoj branži. Cimamo se, pošto oni jebi ga imaju poslove, jedan smo tu malo više slobodni, pa, brate, mi se cimamo oko tripati, oko stvari, prodavanja, ovamo, tamo. Gledamo da iskoristimo to slobodno vreme kreativno. Pa ima i tu mnogo posla. Pa jasno, nije nekažem. Organizuješ jedno, organizuješ drugo, prodaj jedno, prodaj drugo. Naš ono plata fazon i taj neki, ta neka akcija šablonska nego. Anke. Pa ja inače radim u bioskopu, ali evo već 5,5 meseci ne radim, pa sad. Ovaj, tih 5,5 meseci sam proveo dosta produktivno, uglavnom sam... Pusti ton! Pusti ton! Uplatite anketu ako imate 3 plate, nije radio. Da. Pusti ton! Minimalac ako može. Minimalac. I ovaj... Treba tebi svaki minimalac. I meni jedna plata. Meni može još 2, ja hranim... Hranim usta. Nekoliko... I za Mareta još jedna. Tako da proleće, leto je bilo jako produktivno po tom pitanju, ali ovako, inače šta, pošto su mi uglavnom smene sve druge popodnevne, to je ustanem, popijem dosta kafe, malo sedim, pokušavam da iskoristim što više vremena za kompjutera, sedim da radim. Onda idem posao, šta, kad ne radim, kad sam slobodan, onda sa devojkom ili sa društvom sednemo, tako radimo. Uglavnom sa devojkom. Šta radite, treba sam se uspomenuo da imamo. Uglavnom sa devojkom. Kao radimo, šta radite ti devojka? Ja nemam devojka, imam ženu. Držam se za ruku. Ali ona je moja devojka. Ali ima život trepera nekih prednosti, kao osim što je ono tapšanje po ramenu, gde si, brate, slika, recimo neka pljeskavica. Ima, brate, kako nema. Skoro, evo, skoro ulazim baš sa, ulazim u pub neki odmah sa vrata, a, gde si, brujo, a, gote, odmah dezinfikacija, odmah. Start, rakija, pivo, sve, ja da platim, kažem, ali nema šanse. Brate, ne zezaj, došao sam da platim, ne popijem pivo, nema šanse, vraća čovjek pare. Tako ti neke sitnice se dešavaju, ono. Ja nisam mislio na to. Mislio sam, znaš, koje su prednosti, što ti, recimo, uživaš dok razmišljaš o tome, pišeš, slušaš bit, znaš. Naravno, ti se ga posjećaš dok radiš to, mene lepo, to baš vozi, znaš. Kad izađeš na nastup neki, pa tu ti, ono, ljudi. Znaš, ko u Podgorici, ono... Pa uradiš nešto što je tvoje, što je iskreno, i onda kad nešto što izbaciš što je tvoje. I što je iskreno u čemu ti uživaš, kad vidiš da ljudi prepoznaju, ne može da ti ne bude drago. Znači, osjetiš se... Podelite tu radost, onak, znaš, baš je do... Baš je do jaja, je. Baš je do jaja. Još jedan pozdrav za Podgorica. Veliki pozdrav. Veliki Ogi, za bratušku, brate, Savo i braću. Ja sam jedno pitanje za Ducu. Duco, zašto te zovu Duca ako se zoveš Marko? E pa, za to je, brate, kriva moja pokojna baba, brate, Elizabet. Jer ono, treći. Sam bio baš nackli. Imao sam, brate, ono, bio sam, ono, dundast, što se kaže, kao onaj Michelin gume. Debeo, brate, i ono, imao sam 4,5 kg na rođenju. I brate, onda je, da, i onda me bakuca ono iz Milošte kao buca, bombar, razumeš, kao jaj da ne bude, kao svi su naš buce lamo tamo i kao aj Dundas, tako su me zvali Dunda Duca i kao ostade Duca buraz, nije otkuda. Otvori mi svoja vrata, ja sam Marko Ćalić Duca.
A Marinho najgori, otkud taj nadimak? Pa brate, zato što ja stvarno sam, kad smo se to prikupili i počeli intenzivnije nešto da radimo, ja sam stvarno bio najgori, kako ja kažem. I dan danas, evo, Srki meni kaže, ti Mare, živiš četvrti pubertet, ono. Bukvalno, tako da... Svako po zasluzi. Nije dobro moja energija u tim godinama, naš mnogo ljudi, brate, mislim kao ti nije ništa, ali naš mnogo ljudi šta nije telo. Znaš da radi, brate, on se ono iscima i onda se ja zajebim ga, Mare živi četvrti pubertet, bo dođe luđi od mene, razumeš ono, brate. I... Grujo, ako može jedno pitanje za tebe, i po komentarima na našem prethodnom intervjuu na Balkan Infu, a i verujem da si i u realnosti puno puta to čuo, poredete sa ovim najnadovanijim likom iz Dnevnjaka. ti si prvi koji mi to kaže, brate. Šta mi se, ne, a ima, brate, sličnosti, pazi kad meni liči, u pojedinim situacijama, doduše kad si imao više kose, više sam ličio, ali... I ima sličnosti. Bar je gotivan lik. Da, gotivan je lik, ja gotiv Dnevnjak, ne znam kakav je on lični to, ali Dnevnjak mi je do jaja, mislim. Ima možda razlike, verovatno si ja malo naduvaniji lik, ali dobro. Kaži mi, nisam te imao u studiju, pa evo moram sada da te pitam. Recimo, često ljudi povezuju muzičku školu i ulicu kao neke potpune suprotnosti. Ti si jedno i drugo izneo. Pa da, jeste, ja ono violinu na leđa, brate, prođem kroz kraj isto, ono. U Zemun, brate, idim ciglu igu, vraćam se, brate, s violinom. Tako je bilo, šta da kažem. Meni je drago što imam to neko osnovno muzičko obrazovanje i meni je to u tim trenucijama baš bilo super. Ja sam uživao, u zadnje vreme neću da kažem, nisam dugo svirao, ali imao sam momente da, pošto imam svoju violinu, odsviram kevi, uzimam sat vremena, odsviram nešto što mi je ostalo u glavi, što na pamet znam. I to je, znaš, u trenutku dok se to radi, je meni super, ali, znaš, sad. Kažu da je to neke osjeće koji samo muzičari mogu da razume, verovatno, isto kad izađete na binu, da je to nešto što je... Ja, da to ne volim, ne bih to ni radio, znači, taj osjećaj kada ti opet nešto svoje plasiraš, što se ljudima prvo svidi, znači, prvo se tebi svidi, pa se svidi drugome, pa se to sjedini, pa ti izađeš na binu, pa oni znaju tvoje tekstove, pa se prskamo pivom, pa, brate, skačemo, kao kad slušam bilo koju dobru grupu, kao kad ja odem na neki dobar koncert, tako isto i ovo. I to je... Samo u gledalu. Da. Ozbiljne energije. Nego, znaš šta sad to kad kažeš? Oni jesu muzičari. Ja stvarno ne smijem da se prodam kao ja sam muzičar. Stvarno nisam. Ja nemam pojma ni da sviram, ni not, ništa to ne kapiram. Ja samo napišem, kako ti kažem, i ono, kad Anke iskomponuje ovo, ono, on to nama pusti, ja to... Onda se kao nađemo, pa pišemo. Ja samo to radim. Ne mogu kažiti za sebe baš da sam... muzičar, razumeš, kao njih dvojica. Ma da, mi nije... Najiskrenije, ne bi da se kitim, ako nije, ono. Kažite mi negde za kraj ovog razgovora, zapravo ovog druženja, koja bi bila neka vaša poruka, eto, gledalcima Balkan Infa? Tripkida, brate. Vas prate. Tripkida. Šta da vam kažem? Gledajte Balkan Infa. Čuvajte se, braća. Šalim se, mnogo dobri gosti uvek su imali, i imaće sigurno. Može svašta da se čuje, ono... Od Vanzemaljaca do Mira Lompara, znači... Stvarno je jedna super medij. Hvala na lepim rečima. Koji su neki vaši planovi, kako kao grupe, tako i neki na ličnom planu? Pa ja idem na kupanje sad posebno. Što se tiče grupe, vrte, krenuli smo, pravimo novi album. Nemo samo pitaš ni kako će se zove, ni kada će da izađe. Možda to i znamo, ali nećemo reći. Tako da to je to, spremamo novi album. Očekujte, brate, sigurno. Krenuli smo da ga radimo. Radi se, to je bitno, radi se. Tako da biće album tripa novi, sigurno. To su nam ovako planovi, a ovako, ne znam, ide Gruja da se kupa. Mi idemo da srbujemo malo i to je to. Ništa, momci, hvala vam puno što ste me ugostili ovde na krovu. Hvala tebi što si došao. Na ovom divnom razgovoru. I to. Poštovani gledalci, vraćamo se nazad u studije. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju, pa da nastavimo gde smo stali. Marinho, kaži mi, čini li ti se da ljudi kupuju stvari koje im ne trebaju sa novcem koji nemaju da bi impresionirali ljude koje zapravo i ne vole? Pa mislim, otko znam, vero, ima ljudi takvih, znaš, vidiš to i po mrežama i na ulici, znaš, gde god se okreneš, ali njihov problem, mislim. Da li ste vi kao protivnici tog konzumerizma? Pa, pazi, u principu, sad svako lično od nas ima neki svoj trip, razumeš, ali i kao grupa i kao pojedinci, verujem, nismo, brate, sad da smo okupirani tim konzumerizmom. I dalje smo to što si kao, evo, bio si kod nas u kraju,
vidio si, brate, kako to izgleda, kako, brate, izgleda naš dan. Nema tu sad nešto. Volim ja obučen naš lepe stvari, lepu majicu, to, ali nije sad neki hit, ono, da bude ona markirana ili da bude skupa ili... A to što se tiče dokazivanja, nemam potrebu da se dokazujem nikom. Kažu da u bloku nije važno toliko ni majica, ni pantalone, da su patike negde najvažnije. Pa dobro, jeste. To je sastavni deo te neke kulture, ono, još odavno. Ono, dobre patike su dobre patike. Mislim, znaš, nisi ti možda veća faca zato što imaš dobre patike, ali bitne su, svi će da pogledaju, pričat će se o tome, ali vidi, bitna je i majica, ne možeš baš ko klošar, kak piraš. Ali ono prethodno pitanje što se pitao ima veze s ovim jeste, i ljudi rade to danas, spremni su da daju ogroman novac, lupam za neke stvari, samo da bi lupam ti ili ja, kao ima ljudi koji to gledaju, fazon su kao, eto vidiš, on ima, znaš. A u bloku ono što tiče, znaš, kad vidiš lika u ono super nekim patikama, ovo, ono, on je to kupio zato što on to voli, to je neki njegov trip koji on predstavlja. Znaš, nije on to kupio da bi ti kao, wow, kao on ima patike, on je kao u lovi, on je neki šmekir, nego fore što on, znaš, mi to stvarno volimo i prosto učiniš sebi, znaš, no, baš me briga ko će šta da misli, bre. I patike su bitne, realno, brate, uvek su i bile bitne, brate. Meni pogotovo, brate. A, kaži mi, Janki, koji je bio uvek neki tvoj fazon ovaj, oblačenja, kako si ti voleo to? Ja sam se za malu maturu obukao ko rep. Evo, Srki, moj drugar iz generacije se seća toga. Mislim, uvek sam bio taj, ne znam, no, to je sa, i u mojim teenage godinom je bilo takav neki fazon se furao, posle toga malo, onda sam i odrastao, malo se smirio, jel te spustio na zemlju, otko znam. Ali patike su uvijek bile, koji god fazan da furaš, ne znam, nekako sve počinje od patika, neko će ti reći da ti je lepa majica, super majica, ali za patike će biti, što su dobre, na. Bukvalno. A čovjek se gleda po gilji, realno. Znaš što kaže Srki, ne priča s ljudima koji imaju priljub. Ljude, kad procenjuš, prvo im gledaš u patike, to je cipele. Ako se nije, da, udostojio da obriše svoje cipele, brate, zamisli kako će prema tebi patike da se ponaša prema tebi, razumeš, tako da ono, to je ta neka priča. Kaži mi ti, Ducu, u stvari, društvene mreže, to je uvek aktualna tema, negde danas ne možemo bez toga, evo jednostavno i vi da biste promovisali vašu muziku, potrebne su na kraju krajeva društvene mreže, međutim ono do čega često dolazi, da klinci padaju u depresiju, gledaju tuđe živote, misle da su svi mnogo srećniji od njih, da svi žive mnogo bolji život, kako ti gledaš na to? Pa, eto, baš dao si i sam odgovor u pitanju, ove, potrebne su, ne može se bez njih, ako se baviš bilo kojim vrstom, ono, javnog posla, to ti je bukvalno, ono, pa, to ti je džabe reklama, mislim, imaš, ono, opciju da sve što predstavljaš, predstaviš širokoj, ono, populaciji, razumeš, preko tih mreža, a, mislim, kako ti kažem, uvek je to bilo, sad su, trenutno su društvene mreže, pre ti je bilo, ne znam, ono, ako nemaš skupe patike, nisi u društvu, znaš, pa ne znam šta je ta trend, ako to nemaš, nisi u ekipi, ali mislim da su klinci, ovaj, što se kaže, više zagrizli tu udicu, jer se to pojavilo kad su oni odrastali, razumeš, i onda nisu stigli da igraju fudbal na polju, da se igraju, ne znam, žmurki, ovamo tamo, 10-9 i tih nekih stvari što su se mi igrali kao klinci, nego su ono od ranih godina na kompu i samo su nastavili ono iz WoWa u LoL, iz LoLa u ovo i ostali su ono zapečaćeni za stolice i nemam pojma. I pored toga, znaš, što je to kao neka lična reklama, sve je lepo, sve slikaju se klope, putovanja, šta ja znam, recimo može bude korisno zbog toga da kad je neko u problemu, tipa, mi to često na našim mrežama, na Instagramu, Facebooku i delimo, ovaj, kad treba se skupi lova za neko dete ili nešto, znaš, mislim, može bude to i korisno, znaš, sve zavisi kako to koristiš, e sad, nekome je sve ono, slika klopu, more, reku, bio sam ovamo, namo, garderobu, znaš, to mi nije neki fazon, naravno, ali ovaj, s druge strane je to korisno, kažem ti, što zbog ovoga što sam pomenuo, što zbog neke promocije onoga čime se baviš, mislim, korisno je, pritom što su nama, recimo, mediji zatvoreni, tipa televizije i to, znaš, ti nigde ne možeš čuješ ovakvu vrstu muzike, nigde se to ni ne pominje, ti na Face okačeš spot, lupam, znaš, ili neku najavu na Instagram i onda to brda ljudi koji te prate mogu da vide, znaš, eto, negde može bude to i korisno.
A kako gledaš na to što klinci kad sede u kafićima za, za istim stolom, vi se svi na telefonima, svako gleda u svoj telefon, toga ranije pa to je tehnologija bilo. Omogućila, mislim to je tako, znaš, koliko ona olakšava, toliko s druge strane i ono otuđuje. Otuđuje društvo, mislim, znaš, mi smo se nekad svi gledali u oči, zajebavali za stolom u kafani, šta ja znam. A sad eto, mislim, sve zavisi od klinaca, pa i mi ono ili od starijih, znaš, ti vidiš i dve gospođe na telefonima, nisu samo klinci, znaš. Ali sve zavisi kakvo je to društvo i što mi kad sednemo, eventualno se javiš na telefon kad ti zvoni, uglavnom se... Mi kad sednemo, ne čujemo kad nas zovu. Znaš, uglavnom se zajebavamo, znaš, ono, mislim... Ali realno su generacije malo, znaš, naučeni su svi na mobilni telefon, ono, od 7 do 77, znači, svako ima mobilni telefon i... procentualno ono pola dana provede na njemu, znaš. Mislim, neizbežno je da ti nemaš telefon danas u 21. veku, ali ono što se tiče korišćenja, to ti je ko nožija. Može ubiš čoveka, može da isečeš hleb sad svi, daš i šta ti hoćeš, pa naravno. Ali ima internet dve strane, znaš, mislim, ti si u pravu, realno, kada uđeš na Instagram, ovo ono, ti čuješ, vidjet ćeš kao savršene živote velikog broja ljudi, to su ribe, to su mora, prosto, pomisliš da su rođeni svi sa parama, ne rade ništa, to sve puca. To su neki trenuci u njihovom životu jako kratki, znaš, oni imaju ostatke dana koje mi ne možemo za da vidimo. Za ono 10 dana na moru snime toliko slika da objavljaju da, cijele godine. Da, ti sad ono misliš, ko zna šta, oni nam namunjili one slike, uradili da, znaš, i ima taj oček kao ja, znaš, sad neko upali neki normalan lik, kao ja te šljakam cijel dan, radim, trudim se, gledaj ovi svaki na moru. Ali opet ima internet i tu neku drugu stranu, ti ne moraš to da gledaš, to je veštački, to je lažno, mislim, ne može niko svaki dan ide po restoranima, na plaže, na bazen, mene u solariume da vozi brza kola, znaš, možeš koristiš internet u drugi svrke, ti možeš lupama. A vidi, donekle je to negde i razumno, znaš, ti da kačeš pa, na internet da, ružne slike, neće niko, znaš, nema ni smisla i to je okej. Okay. Ali ti možeš koristiš internet na drugu stvar, lupam, mi smo sad muzičari, uzmemo primjer, ja mogu pratim sve muzičare koje ja želim da uvek znam šta se deša, mogu pratim filme, mogu, znači šta nekog zanima, automobili, sport, na primjer ja sport pratim, pratim sve stranice, saznam sve šta se desi, ima i svoju dobru i lošu tu neku stranu, ali ima malo to, znaš, baš je lažan internet, ono baš se vidi i ona priča, sretneš uživo tu istu osobu, nema veze sa životom, možda. Ali to je sve do umerenosti čoveka, da. Znaš, način na koji ti nešto koristiš i znaš, koliko si ti zdrav u glavi da ono, mislim, sad zamisli, ja bi bio mental da svaki dan slikam šta mi žena kuva za ručak, odmah otku znam. Da, znaš, da, mislim. To ti u životu ovako, svako ko nosi i predstavlja nešto, ono, skupo, taj obično nikad nema pare, razumeš, znači, ono, bogati ljudi, pa to ti kaže, tako ti i na internetu, ono. Ovo je Zuckerberg nosi isto filter, razumiješ, malina je malina, ima isti ukus, ono. A vidi. Sad ona ga nabuđi na filter, ono, bude roza, razumeš, i eto. Žele ljudi to da... To je in, sad. Znaš kako, to ti isto ono kao, reality glupost, a svi kao znaju šta se dešava i svi gledaju. Tako i te likove ribe koje su Instagrameri, Instagramuše, kako se već zovu, ljudi vole da gledaju. Vole, oni traže to, znaš, kao, a, bez veze, ali gledaju ih, čoče, vole da vide to nešto što nisu. Tuđi život, bre. Znaš, čovjek je takav, ono što nema, zanimljivo je da vidi, još plus, ako to želi, ma gledat će ga 100%, znaš. Pa ko ona baba što daje stani zadnjih 200 eura, kao ti kupi stan, brad. To ne znam. Bilo je, da. Pa ja sad za ove Lune i Marke što su išli prosili tamo po ulici. Znam tamo neko djeca, gde, da li su bili u BiH, su skupljali pare za jalubu koja je bio zatvor. Pa zatvoru, to ti pričam. Pa kao gdje je bila peticija 99. da se ono ljovis na Kasandru, šta je? Nije, to je za Kasandru bilo da se pusti zatvore. Da, da, to je već. To ti je protest i ne peticija. A da, to ti je kad si ono, živiš u televizoru. Pa da. A Srki, kad smo, to jest kad ste bili mlađi, obično je bilo ne mogu u kuću da vas uteraju, danas roditelji i decu ne mogu da isteraju iz kuće malo na ulicu. O, jest, bukvalno, sećam se, a bukvalno svima nam je bilo isto kako živimo u bloku, mi odemo, imamo osnovnu školu, odemo u školu, mi čim dođemo u kući, mi izđemo napolje i sad, znaš, smeš do 7-8, nemam pojma. Kjede viču sa prozorom, ne možda nas vratiš kući, bio sam blatnjom svaki dan da odigra sam futbal, klikere, jurio se. Imali smo baš ono pravo, ono prirodno detinjstvo, znači, sad, evo iskreno ti kažem, kod nas u bloku ima onako manji broj dece, i mi smo i mi gledamo nekak, izađemo, oni ne znaju šta da rade s loptom. Znaš, kao sad nisu oni krivi, ali realno ono negdje jesu krivi ili potpuno ne zanima. I, na primjer, ima jedna stvar, video sam sada, mi smo imali jedan park tamo iza bloka koji je bio skroz zastareo i bio loš. Kad su ga obnovili, mogu da vidim gomilu dece koja se igra na neki sličan način kao mi, ne baš voze neke bicikle, ovo ono, ali velika razlika, skoro sam baš sedeo s drugara, igraju 10-9.
Ali nemoj pojma šta rade. Lik uzme loptu u ruke, dođe u gol i šutno nekada onda beže. I kad smo bili klinci, da uvatiš loptu u ruke, ideš na gol, pa znaju se pravila, nećeš na gol, mi ćemo se pobijamo, naš deca kakva su. Oni su malo, znaš, a od zato da ga stavim za kompjuter sada, dete od 10-11 mene, ja mislim da on više zna od mene, 100% će da uradi više stvari na kompu nego ja. Tako da ta razlika postoji, ali nisu oni mogli da se odupru, to znaš, to je tehnologija koja napreduje, ušla je svakome u kuću, što kaže, što je rekao Duca. Mi kad smo se rodili, nije bilo toga. Ja sam upoznao mobilni telefon, upoznao sam internet, društvene mreže, a on se rodio sa tim i njemu je to, znaš, to je skroz normalno, uopšte ne razmišljaju o tome, ne raspravljaju o tome. Tako da on, šta mi vidimo decu, u Litski su, idu drugi razred, svi imaju telefone, ono, ako nemaju one satove da mogu se jave mami, znaš, i to. Tako da šta će, to im isto nametnuto i progutali su to, i mi smo progutali, i stariji od nas, što kaže Mare, žene, od ti, je majku 60 godina, stalno su svi na telefonu, svi sve znaju sad, i to je tako prosto, i ne možemo, to ne može da se pobedi, ništa. U ostalom, znaš, velikom broju ljudi je sve u telefonu, i da. Posao, i, znaš, i mislim, tehnologija napreduje, vreme se menja, sve je to negde normalno. Ni ja nisam odrastao kako je moj matori, a kamoli kako je moj dekara odrastao. Znaš, tako evo i moje dete neće da odrasta na način na koji sam ja odrastao, sigurno. I to je neminovno, to je da, i normalno. Ne možeš čak ne da ga zaštitiš od toga, niti neko, znaš, ili ti izaći će... Ima tu i dobrih stvari, što se tiče te kompjuterske... Znaju engleski, druga odlično. Druga stvar, isto, pre nekada si bio, bar ja se sećam na kompjuter, mama, tata, jel smijem da upalim kompjuter, a sad je ono dete, evo, ti smiri se. Ma ima toga i sada, e, aj, skini se s kompa, znaš. Da, to je vaspitanje, ono, to je sve do roditelja, razumiješ. Znači, taj roditelj da je 97, sad dao bi detetu Tetris umjesto telefona, samo da ne provodi vreme, nije u tome. Nego, hteo sam da kažem da doneli su ti kompjuteri i neke dobre stvari, znaš, dosta ljudi je bilo ono, ja ne znam, ja kad sam odrastao, to neka kraj 90-ih, 2000-ta, početak, ono, 5. oktobar bombardovanje i posle toga ti je bilo ono crnilo u zemlji, nije bilo ničeg, sve je bilo ono ruinirano, staro, razumeš, i nama je bila bleja da izađemo u kraj tipa da lomimo školu. Razumeš, kao odemo polemo 20, jeste, kao rekao, brate, dojako, idemo gajbi, razumeš, pa kao obijemo frižider, pa pravili smo sranja non stop iz dosade, iz, ono... Pa bolje ble deca na fonu pa, nego to da... to ti kažem, sad su ono, mahom su brda njih otišli gajbi, razumeš, selo za komp, neko izvuku iz toga nešto dobro, mnogo ljudi sad ono, bavi programiranjem, džabu, rade neke programe, pa su izvukli nešto iz toga, razumeš, ono, iz tog koraka generacije novek, da kažem, razumijem. A klinci koji sa 9-10 godina već nose ono neke firmirane, pa onda ono šajim se, pa paze da se ne isprljaju, da ne odigraju slučajno neki futbol. Roditelji kupuju, brate. To gledam u bioskopu, brate, koliko hoćeš, ono, klinci dolaze i imaju tu 4 moje plate na sebi, misli, sad to što ono, on ne zna to da se obuče da sporta, znaš, misli, ja njega gledam crne patike, crna trenerka i čarape, bele i još i digu trenerku, ono, do kolena, znaš. Laserke, tako zvane, ne? Pa oni samo kupe trend koji neko diktira, nije to. I to su videli na internetu. Još ga i ne razumeju. A i to je normalno. Imaš ljude koji imaju love i upucavaju decu, tako misliš, šta? Pa da, ali znaš, i deca im narastu isto ko mi, vidi, mi da kad smo bili klinci, koliko god da imaš ili nemaš, znači će čelak i onda mi kupe trenerku, ne znam, tad 100 maraka, koliko kad on zna, ja izlazim napolje, igramo futbol, kopamo rupe, jurimo one rovce, naš deta šta smo, mislim, deca šta radi, gde će mi kupiti, znam da se ja kući vraćam pocepan, pocepam i trenerku i nogu, druže, ode sve bre, kakva trenerka, razumeš, gde će mi kupiti, patike za mali futbol, znaš, kupiš, ovo ostalo, brate, ide za cepanje, ono, znaš. I to što on kaže za patike, to se neka znalo, baš i on skoro znaš kako ti si znao, kupuješ proleće, ja sam kupuješ kosmu patiku, ovdje leta kupuješ patiku, sad nema više. Samo da koš. A traje jednu sezonu. Ima kako se zove jedna stvar što klinci tim godinama, rekao si sada 10, već prepoznaju sebe po tom materijalnom nekom statusu. Znači ja sam čuo priče, stvarno sad nije loženje, kao klinac, kao nema Air Max, kao on nije dovoljno dobar. Kod nas, na primjer, to uopšte nije postojalo. Mi nikad nismo gledali, e sad, s druge strane, imaš te roditelje, lupam njegove, koji isto hoće kad to dete ode u školu, da oni svi odu kući da kažu da neki lupam. Miloš ima to da čuju njegovi roditelji. Jer koliko god su i deca, veruj mi, i ljudi, i svi ono, spadamo pod to, tu neku ono, igru gde se to sve gleda, postaje malo odvratno i sad,
kažem ti, ti roditelji mogu kupe namerno detetu sve te stvari da bi ovi svi videli da je njegov otac ili majka uspešna i ima i toga, znaš, nije to ništa, ništa strano. Vidi, mi kad smo bili klinici bilo je par takvih ljudi, ali to je baš bilo par. Ono, nije, naš... bilo je, znaš kako, kad smo mi bili klinici, bilo ti ono, mobilni telefon se pojavio. Da. I dalje bilo, znaš, ono, ili imaš ovaj sa zelenim svetlom ili s narandžastim, znaš. Ali ako imaš s plavim, da, ti si, brate, ali cufa. Ali je bilo malo, znaš, oni koji su imali mnogo više ono. E, tako ti je sad za ono, brate, znaš, Air Max, ono, ja gledam, ja imam mlađu Švecu tu od tetke, i baš ta priča što vam pričam, upisala, ne znam, treću gimnaziju u gradu, i došla ono iz škole, prvi dan se upisa, plače. Kao, šta, šta je fora, kao, pa te bra, nemam, ono, patike od 20.000, neće niko se druži sa mnom. Da, da. Razumim, što ti je sad, ono, da mogu kažem, statusni simbol, ali, tako se deca danas prepoznaju. I zato što ti na netu imaš one, brate, gluposti, one emisije, koliko imam na sebi, ovo, ono, da. Oni to gledaju, odmah mu je, naš, ono, Supreme, brate, u glavi, ne znam, on zna sad marke za koje ja nisam čuo tim godinama, nisam znao šta su, razumeš? On sad nosi patike od 1000 evra, mislim, on, neko radi za tih 1000 evra, brate, par meseci, razumeš? Par meseci. Da bi to dete cepalo na putu do škole, malo, znaš, malo mi je, bolesno mi je, razumeš, ono, cela ta situacija, ali opet, poljubi i ostavi onako, nećeš i mislim, nisi ti dužan da vaspitaš svoju decu ono kako je trend trenutni, ono, ti imaš svoje brate pa furaj. A još jedna stvar koju moramo da prokomentarišemo što je negde ono uvek bio tabu, govorili su da nas dosta truju sa reality programima, sa grand muzikom, međutim danas kad imamo YouTube, kada svako može da bira šta će gleda, i dalje je to najgledanije, čak i na YouTube-u. A mislim da je to opravdanje, to znaš. Kad čim ti pljuješ nešto, ti, brate, imaš nešto, određenu simpatiju prema tome ili nešto, da li si ono sujetu, ono, guilty pleasure, pa da, krišom. A ne, danas bar imaš izbore, znaš, možeš i nema tog izgovora, kao, vole ljudi gledaju, takvo smo društvo, otko znam, misli, znaš. Tuđa muka slađa. A, da. Imaš i to, ti reality su i opet i sa druge strane dosta ispraćeni sa tim samim internetom. Ne možeš da uđeš na neku društvenu mrežu da nije neki video šta je ovaj ovde uradio, šta je ovaj ovde ovom rekao itd. Mislim. A što se Grandi tiče, Grandi nekako pase, mislim. Prošlo, sad je IDJ. Da, sad je to IDJ, što ti kažeš. Ma da i taj Grandi, on imao te zvezde Granda koji je bio koncert gde dosta prošlo ljudi koji su i tekako talentovani, nadareni sad. Kiči Šund kojim jedino mogu da se predstave druga neka tema, ali ono ovo sada to imaš snimke, ne znam ovaj one da ih ne spominjemo, idu pevaju na playback kao da ne znam, uopšte ne komentariš. Meni jedino truba kad poređaju Brownu decu od 10 godina, pa kao, e, naš, moraš da radiš na vibratu, u trileri, ti nisu, ono, znaš, smaraš dete od 10 godina, je, znaš. A užiraju sve sami muzičari, prosto ne znamo koji je bolji, bre, znaš, i koji ima veću i jaču karijeru, prosto, osjećam, ne znam ništa da izvede, ali ajde, znaš, to ti je, šta sad da pričamo? Uđe tamo neke, brate, ono, da izvineš, brate, polovnjače, realno, brate, se ne lažemo, neki polulikovi, razumeš, kreću se, svađaju zato što su, da izvineš, opet stoka, ne znaju se dogovore, ali, brate, ne znaju se kupaju tamo, oni ljudi, gledao sam skoro, kod vas u emisiji jedan čovek, nema veze sa. Ne kupaju se, neće pospreme, ništa, šta čega šta rekao ljudi, onda izađu i kao to stvori od njega zvezdu. Što je on zvezda, niko ne zna, zato što je bio 9 meseci i nekoga snimao. A imaš ljude, pored toga, koji se bave raznim stvarima, ja moramo da izbjegnemo muziku, imaš sportiste, imamo matematičare, imamo, niko ih nikad nije pomenuo, ova ušla, polivaju se vodom tamo, šta sve rade, svi gledaju pred majkom ocem, kaže, izađe, ona je zvezda, krene snima pesme, i potpuni show, potpuno ludilo, brate, znači, sve ti opet samo trend, pare, razumeš, samo ti pare. Ti nećeš dovedeš nekoga ko nema 100.000 followera, zato što znaš da sutra neće imati 100.000 followera, da, bi se automatski ne isplati i svi gledaju kroz to nešto, razumeš, neku korist, ono, da imaju. Oni tačno nađu dovoljno velike degene. Tačno, ovi što prave to, imaju ozbilja neki tim, tačno gledaju sve neke... Psihologe neke koji ne dajemo puno, brate, ni vremena, ni pažnje, mislim... Ma naravno, bre, to je onako... Ovo je lepo rekao, Mari, imaš izbor, brate, ako danas nemaš izbor, nikad ga nisi ni imao. Imamo svi kablovsku s 300 kanala, ako moraš baš taj jedan da gledaš realno, onda to voliš i to je to. Nije, prodaje se sve što ima, brate, kupca, razumeš? A to očigledno ima ono previše mušterija i zato to ide. Takvo smo društvo, to ti je to, šta? Možda nismo mi ovde i ne znam, naše neko blisko okruženje, ali
ja verujem čim ono, izađeš malo dalje, da sem ta tri kanala, možda je to čak i najzanimljivije što ima TV. Ti si potpuno u pravu, ima ljudi koji skupljaju pare, šalju im tamo, pravim kao oni su njihovi mah. Ne bi više stvarno. Ma da. Idemo sledeće. Da pređemo na teme. Da pređemo na teme kao što su inspiracija, stvaralaštvo, umetnost, kultura, koja često nastaju i na nekim najneočekivanijim mestima, kao što su blokovi na Novom Beogradu, na primjer, među onim betonskim zgradama. Gde si, na primjer, Anke, ti crpio inspiraciju? Pa, evo, kao što si spomenuo, baš to blokovi betonske zgrade, u cijeloj toj nekoj monotoniji s nečim se mora oplemeniti, a kako god je nešto monotono, ti kao neko ko je tu ceo život, si svaku razliku našao i tebi uopšte više nije ništa isto. Znači, neko dođe, ne može da se snađe da prođe s ove osnovne zgrade, različiti parkovi, različite zgrađevine u sredini, ovde vrtić, ovde škola, neko ne zna da nađe razliku tu, a ti si našao razliku između svakog stuba na zgradi i onda isto tako to moraš da preneseš dalje, to ide. Ima li nečeg romantičnog u blokovima? Kako nema? A mislim romantično, šta misliš, ono za ribe i to, ili? Ne, mislim na onu mušku romantiku, ono, umetničku. Ono, da. Pa kako nema, brate, ja najviše volim kad mi ono, smo nešto slobodni, pogodimo se, svi smo slobodni, to nije kao ja idemo u grad, ajmo u ovu kafanu klub, nego mi ono, zabodemo klupicu, pićence, ovo, ono, neretko se desi da i mi mnogo više puknemo na toj klupi love nego ove što uveče izađu u klub, tako da sve ti jasno, mislim. Romantika je klupa u bloku, u mraku. Klupa, Zivić. Skoro komentari su kod mene, namontirao sam neki mikrofon da imamo za demo snimke i Srk je stao baš tu ispred prozora mi je, imam lep pogled i rekao je, kada ćeš imati bolji pogled da repuješ, znaš, i meni je nikad. To, ja ne mogu to dosjeti, nije mikrofon moj instrument. Ali mi je mnogo drago kad njih tako čuje. Ne, jako je dobro da živiš. Mislim, jeste to sivo i sa ljudima je to crno, ali mi tu živimo i što ti kažeš, mi osjećamo tu romantiku, tu ljubav. Nama je to lepo. Znaš, lepo je, osjećamo ga. Znaš, ono lupom dođe leto, izađeš beton, miriše lipa, beton, to se sve pomeša. Nas to, kako se zove, stimuliše, brate, kapreža na... Oda, ja sam u 70% svojih tekstova opisao neku varijantu zgrade, bloka, promaje. Kako ti kažem, promaje. Osjećamo taj beton, znaš, on je u nama prosto, to je to. Drugačije gledaš na taj zid kad znaš prethodnih 10 grafita na njemu, od onog trenutnog sada. I znaš se fale. I znaš sve boje koje promenije. Nije taj zid ovaj koji prođe tu da to je njemu nije. Zid. Brate, tebi nije. To mnogo više od zida. Ja i dalje vidim shadow na maksimum. Pa, to ti baš priča, da znaš. I onda ta neka romansa, kako se dođe vremena, menja se, renovira se, novije. Ti sedneš sad u parku, je totalno drugačije. Znači, gledao i ono, bukvalno si film, je, ovde sam prvi put, ne znam, ubio, ovde sam, ovde tu, ovde vamo, ovde tamo, razumeš, ima tu neku živinu, što se kaže. E, ali ne, inspirativan je i po ljudima, znaš, kako ja ti kažem, jer mi smo svi tu natrpani na malo, to sam već jednom rekao, na malo kvadrata, znaš. I ovaj, svi smo jedni na drugima naslagani spratovi, tu imaš plejadu različitih da, likova, znaš, to je bukvalno ko ono, Nelson Mandela House, onaj soliter, znaš, bukvalno, i ovaj, ma jako interesantno, znaš, mnogo interesantnije nego u nekim tako bogataškim nabuđenim krajevima da. Sa kovanim gvožđe, kapijama i nema pojma, bar meni, živopisnije. Ono. I ne možda se izbrinite, znaš, ono, svi ste tu i sad nema veze samo naš blok, uopšte no i Bogor, uzmi sve blokove u obzir, ti ne možeš da izbrineš sve te ljude, negde ćeš da ih sretneš, morat ćeš da ih upoznaš, čućeš ih, razumeš, nije ko ono u centru, ne znaš ko ti je komšija, ne znaš ništa, o, ti pičiš. Ovde ne možeš izbegneš ljude. A to su košnice, bre, razumeš. Nekad se desa da ne srteš, isto tako. Pokon zabranim se radi, on deo, znači, gde si ti, pa radim, pa bi se presvenio, ne, si ti presvenio, znaš koliko, ne tu sve. A nije svet mali, nego je Srbija velika. Ima Novi Beograd, baš ima dušu, znaš, ima dušu, ima i te reke, ima te blokove, ali u suštini, tu dušu i sve to čine samo ljudi koji žive na Novom Beogradu i prosto, nisu i nešto sad mnogo specifični ili nešto različiti od drugih, ali prosto, osjeća se to, mi to osjećamo,
Pa, to, bar naša, mentalitet, bar naša generacija, znaš, nekako da, da. Kad je to, moj Čale je bežao s Novog Beograda, ono, njemu je to, on je to zvao velika spavonica, nema nigde ničega, bežali su non stop u grad, šta ja znam. Već, ono, naše generacije, mi smo nekako, valjda od tih 90-ih, ono, nije se nešto nimalo sada se bleji tamo vamo, pa smo nekako tu napravili sebi taj naš plezir, kako bi ga nazvao, da, da. U tom armiranom betonu i to, znaš. I nama je to stravica, brate, super nam je, ne znam. Vlasno smo se poklopili da bi imali osnovu da se uopšte započne cijela ta priča. Znači, ipak je to jedno radničko nasilje gde smo svi u principu sada... A pre bi rekao vojničko. Dobro, vojničko i radničko, da, ali sada ne, smo dosta različite. Ne, radničko su ti kao Janija, aj, brate. Ovo je ali sada vojaci, smo, ne. Sada se to tu i nešto izmešalo, ali opet ta osnovna srž koja je pokrenula cijelu tu priču, proizilazi iz toga da smo svi bili u jednom trenutku na istom. I onda je tako nastalo. A čini mi se da je glavni možda primer tog, te arhitekture Genex koji svima, koji nisu s Novog Beograda, kao kako je ovo zgrada na što liče, dok svakome koji je s Novog Beograda, ja mislim da je Genex najlepša i onda je kompas. Kompas. Skoro je bila neka izložba u Njujorku o brutalizmu, u socijalističkom realizmu. Jako posvećena izložba i Genex je pokupio sve simpatije, zgrada Genexa. Kako ne? Baš, da. Genex je ono, ali ima još majstorskih, ono, to jest, brate, ovih, brate, aj sad sam zagovalo. Stepenaste zgrade tamo pa, u 60-ti. Pa to, ona arhitektura, ono, socijalizma je stvarno, ono, ko je to radio, brate, nije normalno. Znaš kako naša škola izgleda osnovno, na primjer. Brate, to je haos, taj lik, brate, ono, ne znam da li je bio na esidu kad je crto ili na te štavi. To je bilo klovo na dete se plaše. Ali gled sad ovo, nije samo za nas to inspirativno, nego, ja znam, u blokovima su se snimali bre neki filmovi, nešto, stranci su dolazili da snimaju filmove, neke, neke akcije, nešto, helikopteri, čuda muda. Znam, koji misliš, ne mogu se... Upravo, mislim, Besson je radio, ja mislim, neki film. Jeste radio film Parkour, da, da, da. Skakali su tamo u 62. trećem na kaskadnim zgradama. Znaš, a kako, što ne bi bilo inspirativno? Pa sigurno inspirativnije nego red kuća sa krovovima na dve vode ili četiri ili šta, mislim. To pa oni blokovi tamo, ono 62. treće, one zgrade, kao da si u Marseju. Ma ludilo, meni ceo Novi Beograd. To je što sam varo pomenut, baš ima ono koji jedan kadar, Novi Beograd, blokovi vidiš 70. i 60. i za Eiffelov tore. Ali sviđa se umetnicima. Znači možeš ga prodaš kao, razumeš, ti u Poljskoj, ne znam, ja sam bio u Slovačkoj, vamo tamo, kad uđeš u tunu, tako i tamo zgrade izgledaju te stare, razumeš, ono, blok, ploča, brate, i ono, 2000 stanova. Ono, pa zgrada koja je bitnije da je iznutra funkcionalna nego da je sad ovdje. Sad je taj brutalizam fora. Znaš, ono, viđam i na mrežama, viđam, znaš, ono, neke strane, kako ti kažem, te... Stranice i to. Stranice, ono, brutalizam, brutalizam, pa to ima čitava istočna Evropa, znaš kakvih zgrada ima po Kazahstanima tamo i... Sviđajem se. Po Rusiji, da ne pričam, mislim, ludilo. Ne, nego, znaš kako svakim je odven izgleda im onako, oni nama izgleda je to sad... Pa šta, pa Berlin, da, izvini. Znaš, njima to izgleda sad ono geto, brate, njima se to izgleda tvrdo, one zgradetine, oni ljudi, oni sad dođu. Primetio sam da to, a primetio sam još jednu stvar koja mi se ne dopada, bre. Reperi su mnogo počela, dolaze na Novi Beograd da snimaju spotove, odlaze u neke blokove i snimaju se, oni pojma nemaju. Niko, zato što, naš, onima je sad to lepo, oni bi da budu u getu, kao, naš, kao sad blokovi. Dođu, snimaju se, oni prvo pojma nemaju gde se nalazi, nemaju pojma koji je to blok, nemaju pojma ko tu živi, ne znam ništa o tome. Oni misle da zato što su došli, snimili se u bloku, da će da imaju tvrd spot, oni ne kapiraju da uopšte nije tvrdoće u tome, nego u pripadnosti tom bloku. I to mi, na primjer, izuzetno smeta. Ali mogu posle nekom drugom pitniku pričali o tome da sada ne dužim, ali izdešava se i to. Ali kad smo već kod toga, imaš ti recimo delova Novog Beograda koji ne može za njih da kažeš da su to blokovi. Belville nije blok. Belville nije blok. Nije kao blok. Isto da ti imaš par. Istina je. Spoto imaš vizualno po drugim delovima grada i tekako krajeve koji su baš to. Jest. I dosta su slični ovako. Jeste, na primjer kad... Dobro, zadnjih 20 godina je krenuo Novi Beograd da postaje poslovni centar grada. Da, gledaj se. Počele su one staklene zgrade, jer se zgrade tu od niotkuda, razumeš da se pojavaju. Gledaj, ovo što je Mare rekao. Ali dalje nije izgubio dušu, razumeš. Digli su ih samo na mestima gde nisu blokovi. Gledaj, tržni centri. Digli su ga na Ušću što nije blok. Delta City nije blok, nikad ne bi ni bio. U Milutina Milankovića,
To je ovako, znači to je bila zemlja, tu su živjeli ljudi, radnici Ratka Mitrovića, dobili su barake da žive u barakama, ovo ono. Oni su tu, sve to srušili, samo tu dižu. Novi Beograd kao Novi Beograd, oni ne mogu da promene blokove, oni nemaju nigde da gurnu i blokovi su ostali netaknuti. Ljudi misle kao, ma šta Novi Beograd kao imate tržne centre. A druže, ajde u tržni centar i posle pređi lupam i uđi u 21. tamo ili gde i kreni, brate. To, to. Znaš, ne možeš im ništa. Znaš šta je to? To je s polja lepo sve, znaš, da. Onda uđeš malo unutra, znaš. I to je drugačije. I ima one priče, šta kao vi, kartu tvrda, kvadrat 1500 €. Pa ti misliš da smo mi stavili cenu kvadrata, čoveč. To ti je neka druga priča, ovaj. A blokovi kao blokovi, ne možeš im ništa, ne možeš da im uzmeš dušu. Čak i da im se uradiš, ti ljudi koji žive unutra, naš, oni će da drže tu dušu i to će uvijek ostati isto i to je tako. I nama je to lepo i nije ništa loše. Pa, menja se i vreme, vidjet ćemo koliko će da ostane isto. Pa, dok dođu neke nove generacije. Ostaćemo kao Indijanci u rezervatima. Znaš što kažu, dok smo mi tu, ništa se neće promeniti. A te sam vas pitam, također jednu stvar, sad kad si spomenuo snimanje filmova u blokovima i tako to, kako vam se čini kako ispava Južni vetar? Da li bi možda bilo bolje da je bilo Novi Beograd, je bio neki tvrđi rep, a ne ovaj... Pitaj Bača, uvuti ga Bača, pitaj. Čekaj, vi, brati, i dalje su rane, ali, znaš, ja sam odrastao uz rane i to su jedini ono, krimi film na koji sam se ložio. I mlako to je u to vreme, pa ne, nije mi... Pa, možda čak ne bi ni komentarisao. Pa, evo, iskreno. Možda je to jer sa tom muzikom... Jer prvo nije mi gas, znaš. To mi nije. Znači nije Južni vetar gas. Pa nije, pazi, realno je opisano, gledao sam film, seriju onog, okej, okay, realno je opisano to stanje, to stvarno jeste. I svako, brate, čas, znači, i svako ko živi u ovoj zemlji, u ovom gradu, zna, brate, kako stvari idu. I mislim, to ništa nije novo, brate, razumeš, to je novo za ove ljude što gledaju televizore. Znaš, za nas koji smo tu, ono, odrasli na ulici, vamo tamo, ništa novo, razumeš, sve se to zna. Ali sad da ti prodeš u 21. veku gas, ne znam, brate, možda i pre sipo plinija. Aha, znači. Da se pojavi u nekom narednom delu neka tvrđa ekipa i muzički... Ma, nema to veze ni sa repom, nego cijel taj gas, Versace i ša, naš, jakne, kožne jakne. Brate, se pališ na kriminal, ono, sa 30 godina, 35, ono, a nisi već u tome i nisi nešto napravio u tome, mislim... Pa što ti vam rekao, mislim, aj sad kad poredimo rane i Južni vjetar, rane imalo priču i prodalo je priču, dok je ovo, baš to što on kaže, prodaje gas. I u svakom kadru se gleda se prodaje gas i po patikama i po onome i po kolima i itd. Dobro, pa sve kada je sve proračun. Nismo mi filmski kritičari, da bi sad, znači. I to što kaže Mare, naravno. Svaka čas ima. Nek si živi koji ide oće. Ko, vanzemljaci? Nek si živi koji ide oće. Kažete mi onda sledeću stvar, evo, imali smo nedavno i u Beogradu, sad i u Belorusiji, ne samo proteste, nego i policijsku brutalnost pre svega, jer protesti tu uvek ima, ko je tu, stoji iza toga, to je već jedna druga priča. Međutim, u policijskoj brutalnosti možemo da pričamo, to je nešto što svakako naravno ne bi smjelo da se dešava. Pa naravno da ne bi smjelo, znači. Pa to si ne dešava. To se nekako vezano dešavalo, znaš, prvo je bilo sa Floydom, ono, u Americi, pa je... Bar ovo što sam ja pratio, pa su onda jako brutalno reagovali u Budvi ovaj, žandari, pa onda u Beogradu, pa u Hong Kongu, ne znam šta da kažem. Vidi, ja mogu da razumem pandure, znaš, kad ih neki demonstranti gađaju nekim kamenicama, ciglama, brate, pa ja da sam pub, sigurno ne bi to dozvolio, verovatno bi ga odlomio, nije prijatno, znaš. Ali recimo, gledao sam snimak gde one momke na klupi, ono, iz čista mira uzmu pa ih oleše, to, mislim, naravno da ne bi smelo se dešavati. I ono bliko što je strašna scena. 20-torica kao socijalizam za svakog po jedan udarac. Popi vode. Šta je sad tu fora? Ja mogu da samo primetim da je u odnosu na 90. godine policija izuzetno ljubazna u ovom neposrednom kontaktu, poštovanje momci, molim, no ne, baš poštovanje, ali da. Dobar dan momci, da li možemo da dobijemo vaše lične karte, sačekajte tu, nemoj da izlaziš iz kola i sve nekako, znaš, ja se sećam onih interventnih 90-ih, to te prvo odlomi ko vola, pa onda... Pa pita kako se zove. Ma da, bukvalno to, oni tad su bili najbrutalniji. Ali ne znam, znaš, šta je lek, ono, da se to ne dešava, šta, mislim... Pa da su profesionalni sad, jesu, ali leka, mislim da... Ali to imam, mislim, znaš, da to sve poteže, brate, mnogo dublje, znaš, u sistemu, nezadovoljstvo naroda, u vamo, tamo... Ali opet, mislim, ne znam,
Pritom nije isto to kod nas i u Americi, znaš. Kod nas su očigledno branili vlast, a tamo je to rasistički moment, mislim. Jer uglavnom crnci najebavaju kad vidiš, znaš, a kod nas, ono, nemam pojma, ono, neki klinci pili pivo na klubu. Da li su i klinci, ne vidim, ono je sleđa, znaš. Kako god je bilo, nije smjelo se desiti. Ono ne smije da se desiti. Ono je bilo, mislim, šta sad, možemo sad se lažemo, ono je bilo, brate, naređeno, brate, ideš i čistiš da pokažemo da smo jači od vas. Ne možete vi da nama demonstrirati. Što nikako nije pravedno, ne može čovjeku da oduzme što, kako se zove pravo. On, sad znaš ti policajci kao, stanu, on radi posao i ti sad stvarno ga gađaš. Znaš kako? On mora radi čovjek svoj posao. Sad mi bi kao svi kao da oni stanu i da pređu na stranu demonstranata. I on bi možda to i uradio čovjek, ili većina njih. On kaže, brate, ja imam dete, ja se uživam policajca, šta ću ja da radim? I neki to shvataju, neki ne shvataju, ali kao što Mara kaže, mislim, to su užasne neke scene, brate, užasne scene, mislim, koje ne smiju da se događaju, brate. 90-ih, ono, Slobina Murija bila izuzetno brutalna, tukli studente, upadali na univerzitet, tukli, bre, ljude kako stignu. I onda šta se desilo? Došao taj 5. oktobar, gde se narod, ono, baš skupio i okuražio. Ja se sećaš snimaka kako su oni lešili onda žandare, ono, šutirali ih i ne znam šta je sve. I šta sad? Onda su ono prvih par godina bili mirni, sad su ljubazni, pa sad opet ide brutalno. Nemam pojma kako to se reši, ja nemam nikakav predlog za to. Ma i onda su između dve vatre, znaš, nije ni njima lako, znaš, ima verovatno, pretpostavljam i neki štuti koji vole to da rade, vole da... Ali ja se kladim da je 50 barem posto njih tačno znaju da rade pogrešnu stvar, ali ne mogu protiv toga. Zamisli ti sad, rade za vlast kakvu rade. Reci ti kažeš neću, on ne zna šta je sutra nam se desi. Ma pritom bi svaka druga vlast bila ista, znaš. To je najmanji problem u policiji koliko je u sistemu samom, znači iznad to ministarstva, vama dajde. Ali očigledno je da se svuda dešava, vidiš, ja ono što sam gledao u Hong Kongu, isto, brate, brutalna murija. Nije, neka ljudi, znaš, preteruju, brate, kažu da, znaš, ovo je svako od nas, brate, je najgore, ono, imaš ti, brate, svuda po svetu i ubistva svaki dan, i silovanja dece, i stvarno mnogo groznih stvari, razume? Samo što se to tamo ne forsira kao da kod nas na prve strane novina, na portale i ono, bukvalno je marketinjski određeno, gledaj ono, razumeš ono, evo, ubili je pevačicu, znaš, ubili ovog, ovom, ovo, sve neko zlo, mislim da je to ono skretanje pažnje sa ozbiljnih tema koji se u tom trenutku dešavaju, ali sad... Pa baš je to, to već svi znamo, ali da, mislim, ne znamo kako da... Mi kao društvo ne znamo kako da reagujemo protiv toga. Ne možemo im ništa, dodirljivi su. Pa evo, u Americi sad, ono, nema više NBA, nema više fudbal, bojkot. Da, vidim da bojkotuju sad. NBA, mislim, ne treba mešati politiku, ali to mi je... Koliko god... Jako veliko poštovanje, sve to sada ne pričam, ali došao je LeBron James, rekao, on izlazi sa sastanka, on neće nastavlja ligu. Jedan LeBron James koji je nedodirljiv, mislim, sportista, on, ja mislim da on ne može da propadne, da ima ogromne pare. I sad on njega plaše neki penali, financijski, da ne može da nastavi svoju borbu. Ja mislim da način na koji se bore neću komentarišem, ali da ti crnci imaju zašto treba da se bore itd. I ti sad, da ti preče, zaradit ću 30, neću 40. Mislim, brate, na pare koje imaš... A znaš šta je glupa ta priča, što stavljaju sada ovo kao Black Lives Matter, razumiješ, i sad sve okreću priču sporta, NBA-a, oko politike. A čekaj, kad je Čavić osvojio i stavio Kosovo, Srbija majica, šta je dobio? Oduzeli mu medalju, diskvalifikovali ga, kapiraš? A ovi sad vrti. Pa okej, sad čekaj, nego ću ti kažem, ono, to je bre, po meni, prazna priča, razumiješ? Druže, ili igraš basket, imaš 80 minuta, loptu, ruki i tamo šutiraj trojke. Šta ti Black Lives Matter, sedi dole, koliko je crnaca ubijeno do sad, pa se niko nije javio. Nego sad predivno, razumiješ, meni su to priče, bro, za malu decu, brate. To ostaju prebitni, velike su zvezde, mi mnogo lovi uticaj na ljude. Ma nije to isto, ne možemo to da poredimo sa situacijom kod nas. Pa ne, ne možemo, nego nas je pitao za to. Previše smo i mi tlačeni, ono, kroz život, da bi sagla šta rade. I gledaj ovo, tamo kod njih, u toj Americi, u tom NBA-u, taj jedan LeBron James je bitni od bilo kog trenera, od bilo kog tima u svakom trenutku. Znaš, mi volimo, gledamo, ja i Janki pratimo to super, oni zakucavaju, lete, a... Ali, brate, kad pogledaš, glupo je da jedan igrač može da priča klubu ili timu šta će bude ili da izazove štrajk lige, zato što
Znaš, malo je to preterano, bro, sve je prenapumpano, klasičan marketing, prave pare na njima, sve je to, ne mogu da verujem čak ni da je to slučajno, ja sve mislim da tamo sve, tamo je sve režirano u toj Americi, ništa nije slučajno, nema jedna stvar. To ne samo tamo, ja mislim da i kod nas. Ali za, tamo je na najvišem nivou, tamo ono, trepne, kad ti kažem on trepne, samo da zarade da, pare i da znaš. Da, kod nas kad neko istripuje da je zvezda, dođe selektor i kaže, ajde dvojka. Da, ajde slobodan si te, bro, razumeš, a ne ovde, ali ajde, nema veze, tako i takva, šta sad. Složim se sa vama u potpunosti, nego čini mi se da je od naših sportista malo izostala reakcija kada su kod nas bile neke te brutalnije scene. Tražilo se, danima se čekalo ko će da se oglasi od sportista, od javnih ličnosti, od muzičara i svi su nekako... Koje javne ličnosti? Pa oni svi čekaju novu godinu da im vlast plati, da, znaš, da nastupaju negde po Zrenjaninima, ono, Surdulicama i šta ti... Druga stvar je što, šta ima sportista priča o politici? I to je tačno. Što, buras, to nije njegov posao. Njegov je da predstavlja državu, tim, da igra to što je trenirao ceo život, zašto je da plaće, ne možeš da se meša u politiku. Okej, ako si ti, ne znam, Crnogorac, pa se sad iz Crne Gore, pa se tamo dešava problem, da ti kao ličnost, znači kao jedinka, pre neku poruku, kao što je Vlado Georgijev, vrati, ili neko drugi, pa znaš, koji ima veze s tim, koji se, ono, kako ti kažem, osjeća, nacionalistu, kako god, razumeš, gotivi su izan svoju državu, ali uopšte ne gledam to kao neku obavezu da oni moraju da reaguju. Što bi oni reagovali, vrte? Razumeš? Onaj ko treba da reaguje, ne reaguje. Pa treba sud da reaguje. Znači, prvo, ceo sistem ti je do te mere, ono, ne znam kako da ga opišem, znači, ono, oronuo, truo, propao, da sad ti, da nešto kreneš da se trzaš tu, može samo ti se ne isplati, znaš. Da, masu njih neće to da gleda. Mislim, s druge strane, još gore mi je kad se ubacuju u tu priču političku kao Kalinić, ono, tipa protiv Kosova ili naš, da, protiv Srba, to mi je još ono, da, degenerizam, razumiješ, dečko, primaš platu, briga, da, košar, briga, košar, košar, košar. Mislim, ima pravo da se izrazi. To ti je ko sad, evo što mi reperi ovde pričamo o Americi, mislim, nisu to naše teme, brate. Mislim, pričamo kao normalni ljudi, ovako, ali... Ne kao stav sad psihoaktivne, tako da zanimljamo, kao sebimo, debatujemo. A, jasno, ne kažem ništa protiv, nemam, nego nismo mi validni da pričamo o tako nekim stvarima. Ali to je jedna isto interesantna tema s kojom se mnogi, evo, muzičari, a pre svega reperi sada suočavaju, o tome je negde i Marlon pričao, gde svako ko je tu negde malo tvrđi, malo više nacionalno okrenut, uvek rizikuje da izgubi neku publiku iz regiona, da se ne zameri, ne znam sad. Pa mi svesno to, kako ti kažem, evo, pa šta najotvorenije, i mi smo tako orijentisani, ne znam koliko to može da se u našim pesmama provali, ima negde par nekih linija gde to može da se oseti, ali mi se osjećamo slično i uopšte me ne interesuje da li ću da izgubim publiku u Hrvatskoj ili ne znaš, pritom što verovatno nikad ni nismo dobili poziv odande, a i pitanje kad bi ga dobili da li bi išli tamo, tako da šta me interesuje, mislim, znaš, važniji mi je moj stav od onoga šta će neko da misli, to je odgovor na to. Ali mnogi su promenili. Automatski nije ni iskrena priča koju radiš. Čim ti juriš neku publiku, neku bazu, mislim, okej, okay, ajde, šire je ono govorno područje isto, pa ima 10, 11, 12 miliona ljudi. Ako, mislim, do tog pregleda ti ćeš da napraviš kompromis, da ne napišeš svoje ime na ćirilici, da bi ga razumeo neko ko ne želi da pročita ćirilicu, a zna je, ili tako nešto, što bi, onda ja menjam sebe i svoj, razumeš, ono, i umetnički, a i ovako, ono, svoj karakter, razumeš, ja sam takav čovjek, ono, ja, brate, volim to što volim, radim to što radim, i to je to, bura, sad, da li ću ja da imam 5000 pregleda, 500 ili 5, meni je sve jedno, ja to radim zato što volim. Ne možeš, mislim, kako ćeš ti da iskažeš svoj stav, ako ćeš da ga... Promeni je zarad toga samo da bi ga malo nešto... Naravno, nemamo mi ono u pesma da mi sad nabacujemo svima to, brate. Ja se tako osjećam i ja to nikom neću nabacim i neću pevam o tome sad. Ima ko peva o tome, razumiješ? To ali nije... neću ni da se stidim svog, naravno, i da ćutim o svom, da svoje pljujem zato što se nekom drugom ne smije. Baš mi briga šta ti se sviđa, druže, ono. Lijepa tvoja, da neko ne shvati, moja je još bolja. Da neko ne shvati neko pogrešno, daleko od toga da mi...
mi smo, kako se zove, kad smo uzeli radimo rap, mi ono, volimo taj čisti, ono, vrati, izvorni oblik rapa gde ti možeš kažeš šta god ti želiš i da ti izbaciš to iz sebe. Nije da mi sad nešto pazimo daleko od toga šta će napišemo, ali mi nikad nismo nešto i želeli da budemo u tom nekom fazonu, mi smo ovo, vi ste ono. Nas ne zanima u Beogradu da li će tebi da se svidi naša pesma, a kamo li da li ćeš sad ti u Hrvatskoj, Bosni, da li će neko se ljuti. Prvo, korektni smo što se toga tiče, niko, brate, ne diramo, imamo naše da, stvari. Da, generalno ništa, i to, niti ćemo to uraditi, niti imamo protiv, znači, ono, bilo koga, svako svoje, ali to što si rekao, i to što je on rekao, vidi, brate, ja ne znam da će u mom bloku, u mojoj zgradi da se svidi svima pesma, nikad nisam o tome razmišljao. I ovo što nam se do sada desilo, desilo se tako što smo mi izbacili ono što mi želimo da kažemo, i to su ljudi prihvatili. Sad, da li se naljuti ovaj, onaj, onaj, nema zašto ljudi da se ljute na nas, mi radimo našu stvar, voliš ili nas ne voliš, mi druge ne diramo nikada, nikoga nismo isprozivali, dirali, tako da to je to, brate, može se ljuti ko hoće, može nas voli ko hoće. A zapravo, čitajući po komentarima, dosta vas i voli u regionu, dosta razmišljali kad bi vas imali. Jeste, znaš, zato i kad, ne pa ne znam, znaš. Nismo dobili poziv i nemamo odgovor. Imamo, mi u Bosni smo imali nastupi, ne? Da, u Tuzli smo bili. Naš, isto, u Crnoj Gori. U Podgorici smo bili. Naš, isto su ono, i super momci. Brate, eto, momci su vamo iz Tuzle, brate, muslimani. Doček nikad jači, momci nikad jači, da, su i oni navijači fazom, pa, Tuzle. Da. I kako ti gledam, ti kad imaš, kad nađeš ljude sličnog temperamenta i karaktera, prećeš se s njima zgotiviti nego sa bilo kim drugim. Mm. On koji nije kao ti koji će te prihvatiti tu zato što mora, zbog posla ili ovako. Iskrenija je ova priča, razumem. I zato smo, nemamo mi neki strah. Ma jok. Će nama nešto se desi, nego jednostavno, zamisli ti ceo život navijaš za Partizan i sledeći derbi ideš na sever. Kako bi se osjećao? Ima takav primjer. Pa eto, to ti priča, tako bi se ja osjećao. Ali gde god da smo otišli van, jedan sekund niko nije pričao o toj. Mene lično ovo mogu kažem za sebe, ne mogu kažem za sve, ovo je moj lični stav. Mene jako nervira cela ta priča, ja ne volim, nebitno ko je u pravu, ko nije to neću, mene nervira ta priča da ja treba da razmišljam, upoznam čoveka koji priča moj jezik, ja razmišljam šta je bilo, šta nije bilo, ali to je moj neki stav. Jedan sekund, niko, nikada, gde god da smo otišli, upoznali, nije počeo da priča na tu temu i na tome sam ponosan, jer nismo izazvali kod drugih ljudi nikakav gnev ili nešto, a ispričali smo tačno što smo želi, mi nikad jednu reč svoju nismo naš izbacili da kao, e kao brate nemoj kažeš ako ovi čujima nas mrze, a pre druže bre, znaš, i na to, to mi je super, stvarno nikad niko nas nije ništa pitao o tome. To sam vas pitam isto još jednu stvar, a to je sad manje više po Americi, u nekim takođe zemljama Južne Amerike, gde je marihuana i dekriminalizovana, čak i legalizovana, gde to je postalo potpuno normalno, dok ovde sem te etikete narkoman odmah takođe i zatvorska kazna i tome slično. Kako, kako u jednoj zemlji si normalan građanin čovek, u drugoj zemlji si kriminalac i narkoman? Pa evo ti u Švedskoj gde su svi ono dobrostojeći, gde je sređen ono sistem, život, ljudi uvoze đubre. I šta sad ti njemu razumeš ono, da kao, ja bih mu rekao, meni prvo ono pomislio bih ti ove debile bre, šta rade, znaš, brzo oni od đubreta prave pare. Kako ti kažem, mislim, drugačiji mentalitet ljudi po različnim vaspitanju u zemljama, znaš. Ali, brate, za ovo, mislim, marihuana, ne znam da li je ikad i ono nekome nešto loše donela do te mere da mu tipa upropasti život dao da ono, a da to nije uradio, na primjer, alkohol, cigareštine ili tako neke gluposti. I mislim da je samo, brate, kao što je ovo marketinjski proforano ili nekom odgovara, ovo je isto tako zabranjeno jer nekom drugom ne odgovara. I mislim da će doći vreme kad će to biti ovdje, hvala Bogu, ono, dekriminalizovano kako god. Ali ono, eto, ja navijam da se to desi što treba, naravno. A prozivke obično starijih koji to ne podržavaju, ne vole, većina su ili na alkoholu ili na lekovima. A, njihov problem. Što ti pričaš o nečemu što ne voliš? Ako ti ne interesuje. Šta ti ja? Ne volim ni ja lekove, mislim, kako ti kažeš. Da, nisam bolestan, ono, znaš. Pa ne idem babi, ja kažem šta si uzela, ovaj, lometazin da piješ, ne znam. Piješ 16 različitih boja lekova, nemoj bako to da radiš, ti si narkom. Mislim, znaš, to je kljuka bez veze. Kljuka i lekar isto tako. Ja mislim, jedino mi je glupo što ti alkohol možeš kupiš na svakom koraku, a ovaj, za ovo hapse tu neke omladince, studente, znaš, bez veze. Evo ga. A mogu naprave super foru, što ne bi Beograd bio grad ono kao
Znaš, kao što svi hrle u Amsterdam, kao jao, coffee shopovi, čuda, luda. Pa, brate, evo, ako smo im već ono prodali foru tim strancima nekog turizma, nekih splavova, čuda, luda, popusti ih, bre, i ne kvare, ono, normalno, pa... Znaš, još će bolje više love da ostane. Pa, bolje, znaš, potencijala, isto. No, drugo, ono, ima to našo, to je medicini, oni sad neće da je pustim. I sad, mi, mislim, pričamo opet istu stvar, već smo ju pričali, ali ajde... Neće, farmaceutska industrija neće pustiti to, zato što ako oni otkriju da od toga mogu da izleče, ne znam, 85% bolesti koje su teško izlečive, šta će onda ti proda? Svi ćemo da idemo i da kupujemo ulje, ali neće oni onda to verovatno držati i to ti je problem. Ja sam za to, ako može stvarno pomogne ljudima da se to pusti u medicinu, da se ljudi leče sa tim. Sad ovako za ovo ne znam kako bi reagovali mi kao društvo, to ne verujem da bi bilo ništa loše, što Marek kaže, ja sam bio u Amsterdamu. Ja sam im utisak kad dođem da će to biti naš ono, Sodoma Gomora, brate. Ono ništa bre, kulturica, uđe čovek bre, sa ulice u odelu, se naruče kafu, oni kupe naš ono, jedan joint. Oni to malo pričaju, puše, ustanu, brate, ljudi odu na posao, ni, i mislio sam da je to mnogo, da će izgledati mnogo gore, ali, znaš, kao, ipak daju im sve ovo, ono. I to ti je samo jedna vrsta slobode. Jo, oni su toliko, i bukvalno tamo ljudi, koliko god imaju, oni uopšte ne konzumiraju svi to, znaš. To je isto i dalje im je samo ono lični izbor, da li ti to želiš ili ne želiš, tamo ne idu svi kao, kao svi duju, svi su neke priče, to su izmišljene priče, tako da slažem se s tim. Ali imaš izbor u tome, sad, to je tvoja sloboda da imaš izbor. Ako stvarno, ti hoćeš da duva, bato duva, evo ti trafika, kupiš lepo se, znači ta popuši, ideš kući. Jer te, evo ti znaju svi, brate, ono, živimo u ovom gradu, koliko ti, brate, ljudi sa posla duva, koliko ti, ono, šef ti duva, razumeš? Da, mnogo ljudi konzumira posto, ono, zgrada duva. I sad se mi svi pravimo ludi, razumeš, i pričamo kako to nije tako, a tako je, brate, razumeš? Pa, realno, ja bi rigorozniji prema alkoholu bio, znaš. Zato što koliko imaš, evo ti, svaki vikend imaš klinac se napio, izginuli u kolima. Klinac se napio i zbog nožem. Klinac se napio u bog, u glavu, u ovog, u pucu, ovog, zbog žene, zbog gribu, mislim. Brate, nije on to sam smislio. Nego je se napio, brate, i nije mislio. Pa nije mislio. I sutra kad se probudio, jao, jao. A te, bravo, napušiš se, brate, legneš i probudiš se, ono, smisliš pesmu, razumeš, brate? Ono mekano, brate. Razumeš, brate, kao ono... Viš kako je mekano. Pufnasto oblačići, razumeš? Nismo, aj se, ne žemola, brate. Ko vazdušni džonovi, ono. Trebali bi da obrate više pažnje na ove... Aj, to što ti rekao, kakav bi medicina, brate, treba da prepuste nas da pušimo, brate. A prvo bi trebali u medicini da probaju da leče ljudi. Pa, zelo, vozim se juče... Kao medicina, nisam bolestan, ne treba mi da se... Neki radio, brate, nemam pojma koji je radio, ja ne znam uopšte koji mi je radio, kolima menja mi kuće. I neka priča ide, ne znam gde, brate, imali dva slona. I slonica umre. I padne im slon u depresiju. Ne mogu će da umre, ne mogu ga izleče. I rešili su i to, na ne znam kako su morali to sve da urade, da probaju da izleče tog slona marihuanom, brate, da mu daju marihuanu, da se on povrati, da ne bude toliko depresni, on im crkne slon, razumeš? Znači, ako je dotle došlo, ako može sa slonom to da radi, pa sigurno može i čovjeku koliko nešto. Sam, naš, koliko je to morala gramaža na slona da ide? Pa možda ga puste u ovu, kako im se zove, što smo našli ovdje? Kako se zove ovdje snima u reklamu što smo gledali? Nije Ivanjica, ne? Ivanjica, Jovanjica. Puste ga u Jovanjicu i on kada čisti, razumiješ? I na kraju toga, bit će mu bolje, znaš ovo kaže? Jedan vinjak, tri, znaš ovo kaže? I za jedno 10 godina bude ti bolje. Imaš preko, na primjer, gledam sad, ima sad i hit ovaj CBD kao ojelu, znači. I buraz, ono, ne znam, svi sportisti koriste, znači od ono MMA boraca, sve ono što ima ono kontakt u sebi, svi koriste kao opušta mišiće, lepše zaspim, kerovima kad ih voze, brate, u kolima, pa, tri kapi, ker, mjau, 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 rođe ceo pokrenom, ja uz problema. Nemoguće da niko nema nikakav side effect, ni, naš, neku posljedicu od toga, a da je to i dalje nelegalno. Mislim, ma nema smisla. Jebra, vinjak ti je ono, ne vinja, lupam, neću da vređam, to je naš proizvod, vinjak je najbolji. A šta kad je otrov? Ali, brate, imaš, uđeš u prodavnicu, niko te ne pita da li imaš 18 godina. Da, ma samo što ga intravenozno ne razumeš. Samo što ga ne dele, ono, ispred radnje, evo ti gruvaj, razumeš, ko u Rusiji, ono što se tale ispred radnje. Znaš za to? Dođeš ispred radnje, stoji čovjek i kao naš. To je tačno. Ja imam, brate, 200, razumeš, ovaj dođe, da ga imam ja 200, kao da uzmu flašu, pola, ono, gas. Nikad si više ni ne vidim.
Kažete mi što se tiče srpskog mentaliteta negde, da li je, ne samo u vašem odnosu sa drugim reperima, nego generalno i sa komšijama, prijateljima, da li ima toga da komšija crkne krava ili, ili se niste sa tim susretili? Pa, ograđivali ste se od takvih ljudi. Daleko od toga. Ne mogu pričam o drugim ljudima sad, ko šta, ja ni ne znam kome šta mislim, mislim, kako ti kažem. Nije da nismo naletali na takve situacije, ali... Gledamo koji sad, da na primjer, ako, ne, ako nemamo kontakt sa nekim ljudima ili ne poznajem, kako mogu pričamo nekom koga ne znam, brate? A kamo li da se rađujemo? Mogu ti kažem moje mišljenje o, ne znam, pesmi, projektu ili lupam gluposti, razumiješ, šta treba, mogu da prokomentarišem, ali sad nešto da pričam, što bi, brate, nisam ni sujetan, ni ti mi smetan. Lepo rekao, nek si živi koji ide oće, da ti kažem. Ali generalno i u selima gde, gde su kuće na 100 metara, pa imate neke komšijske, ne trpeljuju se, kamo li ovdje kad visite jedni drugima na glavu? Postoji, postoji, naravno, naučiš vremen da se boriš s tim, razumeš, jer mislim da se boriš, da, da zaobiđeš to na taj način da kad pokušava da ti nametne tu svoju priču, ti mu staviš do znanja da te ne interesuje, brate, i da ne možeš te obrlati, razumeš, ne može da ti izvuče ono energiju, ne može ništa, razumeš, znači staviš mu zid, brate, i to je to, brate, ne može tebe niko da uradi ako mu ti ne dozvoliš. A i to što kažeš, znaš, nekako mi smo ti u tim kutijama u zgradi, svi spakovani, nemam ja pojma šta radi ovaj pored mene, ovaj iznad mene, boli me i uvo, razumeš, nek rade šta hoće, samo da mi ne curi neka voda ili, razumeš, da mi... Da ne utiče direktno na naš, mene, jasno? Ne, šta me boli za komši uvo? Mislim, kako ti kažem, možda mogu mu pomognem ako nešto me pita. Ja uvek, ono, ove starije komšinice, to kese, torbe, stvarno, ono, uvek, moja baka bila ponosna na mene, vjerujem mi. Ja, tu sam baš bio cool mladinac. Stvarno sam svima to pomagao nešto, ali to je pitanje neke sujete onda i neke pokvarenosti čoveka. Otkud znam? Budi ispravan i onda možeš da očekuješ da i ljudi od tebe budu, ono, onda prema tebi budu... Onda možeš da se pobuniš budu... na kraju kraja, pa kad to, ti to. Ne prija situacija, mislim. Pređemo sad malo na teme, malo uže uz muziku. Šta je taj pravi rap? Kako, šta zapravo pesma treba da prenese slušalcu? Da li je to sad, evo imamo samo neki beat koji tu negde kao vozi, gde reči nemaju ni smisla, nemaju ni poente, ili je zapravo suština rapa ono što ćeš preneti slušalcu u smislu neke poruke? Pa vidi, znaš kako, po meni, ovo sad moje mišljenje, ne mogu da tvrdim da je to tako, ali verujem da sam 99% upravo po tom pitanju. Ako napriš rap pesmu, ali mi pričamo sad o pravom rapu, znači ne ove folk rapove, ne ova pevanja sa onim glupostima, pričam ti o pravom rap muzici koju ti znaš ko radi. Ako ti čuješ rap pesmu i ona tebe realno ne pogodi ovde, ne naježiš se, ne pronađeš sebe u tome, ne napalite, kako on već uradio tu pesmu, ti je razumeš. Ta pesma nije dovoljno dobra. Rap mora da te pogodi. Jer, znaš, rap ti je neko pričanje kao kad ti odeš u kafanu i sad tebi kreće onaj lik da peva. On je nju vole, on nju nije vole, njega ostavila. Ti, brate, osjećaš ga ovde koliko onda, razumeš, to ti je razlika zašto je lupam Šaban Šaban, a ovaj nije Šaban. Jel on kreti peva, prvo moraš imaš karizmu, to je pod broj 1. Priča, ako radimo pričom repu, mora da bude istinita. Znači, ako dođe da me traži, da vidi da li sam ja, to mora da bude tako. Moram da te pogodim u dušu, moraš da vidiš sebe u mojoj pesmi, kapiraš? Znači, moraš da nađeš sebe u mojim ribama, jer kažeš, ja te, on je čovek isti kao ja. Znači, on ima isti problem ili voli istu stvar, bukvalno, znači, to je to. Vidi, bit je prebitna stvar. Znači, prebitna stvar. To ću Ankita da vidi. Da ti kažem. Tekst je jednako bitan kao bit. Što se mene tiče, moje mišljenje, moraš da pre svega kažeš, znači istinu, moraš da pogodiš čoveka. I treća najbitnija stvar je, kada ti to usnimiš, ti moraš da se osjećaš dobro, da si rekao to što si ti hteo, kapiraš. Sve ostalo, ne znam kako da ti to nazovem, brate, ali što se tiče repa, to... E sad, da li si ti neki tvrd reper, predstavljaš ulicu, da li si malo mekši reper, da li imaš brz flow, spor flow, u to ne ulazim, to je na svakome da izrazi kako će on da uradi. Nekome nađe plus u tome što ima bolji flow, neko ima minus ili nema dovoljno dobar flow, radi pogrešno, neko je previše napet, a ne bi trebao da bude napet, više bi mu leglo, to je sve do čoveka, znaš, tu se razlikuje ko je jebi ga, znaš, kao i u svemu, neko ima bolju pesmu, neko ima lošu, neko je bolju ome, neko ome. I što se tiče te srži repa, to je rep. I, slušaj, najbitnija stvar u repu, moraš da znaš šta predstavljaš. Danas, mislim, ja ne znam, ajde da ih nazovemo reperi, oni nisu reperi, ja ću to kažem javno, oni nisu nikakvi reperi, čim on peva, tu imaš neke zvukove, no,
on, niko se nije predstavio, dakle, evo sad ja i ti da uzmemo zadnjih 10 godina, nađemo sve te nove komer super, niko nije predstavio dakle došao, niko od nas ne zna ko su oni. Sencobija, da, Sencobija, iskreno, evo, ja, da, on, da, i on je to dečko radio, i to je, brate, super, i to je rap, razumeš, ja moram da znam ko si ti, odakle ti dolaziš. Gde si ti odrasto? Ko si ti da ti meni pričaš kako je na ulici ili koliko je tvrdo ili da ti voziš Mercedesa? Mislim, lako je kao onaš, oni svi kao Mercedes, džabu, ovo ono, odakle, mili, odakle? Mislim, ja znam da ću oni posle da ih vrate u rentakar, nije to nikakav problem. Ali, ko si ti u ovom trenutku, za koga repuješ, šta, ko si ti da mi vidimo, da pitamo, možda mene zanima, ću pitam tvog druga, jesi ti stvarno šmeker? Niko to nije uradio, znači pravi rep mora da dođe iz kraja, mora bude iskren i to ti je to, to ti je definicija. Mora da bude iskren. Anke, bitovi, matrica. Pa ja ću sad malo filozofiram, mislim, znaš kako, imaš tu sve, pre svega ja ću početi od same ritam sekcije tog breaka koji ide, mislim, njega ću da napravim paralelu kao ulicu. Ti sad imaš ovaj moderni pravac, drugačije zvuči ti brekovi, ti ritmi, drugačije izgledaju moderne ulice, drugačije se gradi tu i drugačiji ljudi hodaju tim ulicama, drugačiji ljudi. Tako isto vezano i za samo tu muziku, znači imaš taj neki beat koji daje srž, taj break, atmosferu na njega gradiš. Znači u ulici gradi zgradu i kako to, i ti ne možeš da napraviš novi blok da bude blok geto, tako ne možeš ni od novog tog nekog zvuka, bar ovako kako ovaj pristupuje kada se ti, kažem, drugačiji ljudi šetaju tim ulicama. Mislim, mogu i ulici, ljudi iz bloka da pređu u moderne ulice, ako me razumeš, i da ostanu ono što jesu, da oni daju taj šmek tome što dolazi. Tako da, uopšte cijela ta progresija zvuka i dokle je došla do danas, ovi reperi koji izvode, oni uopšte nisu po meni iskoristili kako treba, nego su izabrali lakši put da se samo pokažu, a da ništa ne pokažu i da ništa prikažu. Koliko god da ima ljudi koji se nama ne sviđa muzika, nema ništa pred njih, isto tako hoću da kažem da ima ljudi koji stvarno pravilno rade muziku kako treba. To da li se meni možda sviđa njihova muzika ili ne, to je nešto drugo, to je ukus. Možda se on nije ubao matricu koja je ovdje. Ali ima ljudi koji dan danas, sad nećemo da pominjamo, to nije ni bitno. Ja bih baš pominjao. Evo ja mogu pominjati. Ali oni tačno znaju, mi njih gotivimo pa ih gotivimo. Glupo kažeš, to mi je najviše smeta baš u svim intervjuima svih repera. Svi imaju neku priču, reperi. E, reperi, ove, koji reperi kuću? Reci, ko, brate, ajde, ko? Brate, ne kažem sad tebi, ma ne, naravno, svi kao imaju neku zamišljenu, znaš, kao... Nije zamišljeno, svi znamo, brate, i možemo na prste da se izbrojimo, nije to nikakav problem, da ćeš ti dobiti pravi originalni rep, znači, izaći će dečko na binu, pustit će se biti, on će da ti kida sat vremena nastup sam. Pogrešim, mi to svi čujemo. Znaš, brate, to je, razumeš, veština, brate, zato i ja smo reperi, zato ima bolji i loši reper, zato što ja mogu da odradim sat vremena ili ja ne mogu to da uradim dok drugi može ili ne može, razumeš? To, brate, ovi što ih ne gotimo, njihov radi muziku, brate, oni ne mogu da se takmiče kad im svaki nastup na playback. Razumeš, dođe li pocepan, brate, na nastup, brate, kleberi se tu na playback, ne možeš playback da isprati, razumeš? Druže, ne možeš da izađeš, to je bezobrazluk, kapiraš? To je bezobrazluk, to, brate, to je vređanje ljudi. E sad, ja sad mogu da ti dube, možemo sad vremena pričamo o ome, zato isto krivo i publika, što dozvoljava takvom čoveku da misli da je popular, jer mu dođu na nastup i dođu mu opet na nastup. Znaš kad bi ti došao na nastup da dođem, koliko ne je bitna karta, da dođem i da te gledam sat vremena i ti mi se klatiš pijan, ne možeš da pogodiš playback. Nikad ti ne bi došao više na nastup. Nikad ti ne bi došao na nastup, nema šanse. Mora neke stvari se poštuju. Naravno, ne poštuju se i sve je kako jeste i to ti je to, brate mili. A ovo zna se ko su dobri reperi, brate, i ko repuje, gde ću sada da ih nabrajam. Znate koga gotim u Smuk, to su nam drugari, gotim Smuk Mardeljana, gotim u Bigroja Paju Kratkog, gotivimo Kilu, gotivimo Mlatu Žutog Sick Touch, gotivimo ko još radi dobar rep, evo da nabrajam, ovo je posle brate, bude svaki neće kažem. Pa ne, kad već spominjemo imena, treba reći ove što niko ne spominje, a brate, da, ja kidaju, ozbiljan favorit. Ruda, brate, meni on ozbiljan favorit. Ne znam da li mali, ali Ruda, da. Ne znam, tu smo on mi je ovo dobar, baš Vez favorit. Vezgejtovići su isto tu došli, trenutno možda nisu aktivni, ali isto to je taj, da kažeš, ulični rep. Na ovom Beogradu nikako ne fali dobrih rep glava, kao što ono, već su ti sinonimi u gradu, brate, za dobar rep, ne znam, Novi Beograd, Voždovac i Kutaš, brate. A koji jači, Voždovac ili Novi Beograd, pa, u repu, brate, možemo to da... Tako da se, kako to da izmerimo? Mi ćemo da kažemo da smo mi. I oni su tamo, naš gore, jaki, imaju prti BG, Džusa, Smuka. A oni će da kažu, kak
kakav novi bio. Ma da, kakav novi bio. Ali ne, stvarno dva kraja, baš jaka pore. To dižete jedni drugi kao. Baš, baš jaki. Mislim sad protiv VG nije svoždoca, ja to znam, ali oni su mi tu nekako, svi se, znaš, drže, ovaj, kako se zove, druže se i to otkud već znam. Jaka je scena gore, brate, pojavili su se i Big Group, pa ja kratkim su Smedaka, mislim, nije voždovac, ali... Na dobro. Znaš, tu su oni svi i bukvalno to je to, ali zna se, Novi Beograd uvijek ima najtvrđi rep. Realno, brate, ono, bio je kolevka repa, znaš, ono, svi su se ložili na to, ti imaš 45. blok, ja sam, brate, bio klinac, znači, 95. 6. Baba mi živjela u 45. sad odeš tamo, znaš ti, ko je to rap blok, ja sam gledao Jensa i ove majstore, sam gledao prvane bombe kad bacaju, znaš, nisam toliko u grafitima. Znaš, kod je to repčina, tu se voze skejtovi, to roleri, vadi se bre srednji točak, ljudi lome noge, slajduju. Ozbiljan rep, razumeš, znaš, ono, Novi Beograd se loži na tu, brate, američku geto priču, jer kao živim u tim blokovima i mi kao blejimo ovon. Iskreno, mi smo progutili isto tu priču, pa nisam ja počeo repom zato što sam gledao Branka Kockicu, razumeš, iskreno, brate. Gledao sam Čamuge, kapiraš, ono, sa Uzima, ovo, ono, gledali smo Đusa, brate, ovo, ono, naš, izložili smo se, realno, nešta, tu ima se laže. I onda ti je to tako, brate, to je taj mentalitet Novog Beograda, brate, dosta je rep, brate. A kako vam se čini ovaj sad trap, mumble, rap i tako neki? Sad sam ti malo pre rekao, rekao im na playback, brate, nisu vreme slušanja, kapiraš? Drugo, nemaju tekst, niko od njih ne može da mi otvori dušu. Okej, nije nikakav problem, baciš je prezent, ja imam pare, ti imaš pare, ja, wow, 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 lepo je i to, ume neko to da spakuje. A baki, ne može 10 pesama, brate, iznajemljaš Mercedes i tri ribe i u svakoj pesmi ti si bogat nešto, a nisi bogat, to je sam, meni je samo to problem. E sad, to je možda moj problem, a drugima nije. To je baš priča što on kaže, što to nema dušu, mislim, to je kao i prošli se gradom, što ja ću opet sa ulicom da povučem paralelu, prošli se gradom, koliko naš nekih novih zgrada koje jesu lepe, ali da li im je tu mjesto, da li imaju dušu, nemaju, znaš, nemaju plastika. Srep ti je turski naj. Bukvalno, takozvani mikf. I ne radi se čak ni o tome da, znaš, ono kao da mi njih nešto ne prozivamo, mi njih, oni momci možda i prave lovu i uspešni su, uopšte ne radi o tome, mi samo to ti je naš stav, razumiješ? I drugo, brate, znaš kako, ono... Desi se da bude neka trap pesma... Brate, reci mi, hoću da te pitam nešto, evo tebe. Tebe, reci ti meni, brate, realno krećeš sa gradom, radiš i ti poznaješ veliki broj ljudi. Jesi ti vidio, brate, te neke velike trepere? Došao neko, ti se parkirao ovdje u Mečki, na ovoj kabrio, brate, 4 sata. Jel neko došao? Jel živi neko u vili, brate, pored cece? Pa kako ne žive, brate, ja vidu spote, oni imaju 3 Mečke, kako ih nikad nisam video? Kako je sad to moguće? Gde bleje oni si, gde bleje ti ljudi? Ti neki što su sad u Beogradu, mi niko ne znamo odakle su. Čak sam ja čuo tu priča raznih da oni kad su se pre predstavljali da su lagali da žive po nekim gradovima, da su živjeli na nekim obodima gradova, da oni uopšte nisu iz tih gradova, ali nije ni bitno, mislim, ja znam sve, razumeš, to je problem. Kapiraš, ja znam bukvalno sve o domaćem repu, brate, ja sam ono, zaražen sam time. Znaš kada ćemo da kažemo da su okej, okay? Ja ću da im kažem, brate, stvarno ste dojeli, hoću da ih vidim da prođu, brate, no, bilo gde, hoću da im vidim ta kola, da je to njihovo, da on izađe, hoću im te 3 plastične ribe da idu s njim. Kad mi on to sve bude lepo pokazao svaki dan, mi ćemo kažemo super, svakan čas uzeti lovu, vi ste šmekeri, brate, najveći, ono, prošli ste, razumeš? To ti isto kao pljuju, kao, a ovi su se prodali, brate, uzeli lovu, gle, nije ukro, nije ubio nikog. Jel' tako? Nije ništa loše uradio, a ne, nešto se desilo i ljudi ga prate. Ne možeš ga mrzit zbog toga, ali zbog ovo mogu da im zamerim, brate, što lažu. Eto, to je ceo problem, brate. A kad smo se dotakli već spotova, ovaj, deluje da je danas ta neka dobitna kombinacija, iznemljena kola, štampane pare, gole devojke. Vozim klija, brate. S druge strane, vaši spotovi su malo ipak... mračni, tvrđi, nepristupačni. Ovo će maj, valini da tome priča. Pa ja sam ovaj... voleo da biram te lokacije za spotove da budu što, ono, brutalnije, ono, pričali smo o arhitekturi Novog Beograda. Ove, sad ovaj posljednji smo kao snimili to malo, pošto reditelj je to tako odlučio, kao ajmo parkirajte 2 automobila, malo farove, malo tu dim, ovo, ono, to je sve naše, znači mi smo parkirali Rena Klija, Rena Klija četvorka, nemoj bude, mislim, da je malo star. Da, i brate, moj 17 godina star Opel, što se nešto ni ne vidi, ali to je, brate, to je naše, bro. To je naše i mi, ono, smo izbacili ono što imamo, znaš. Nisam otišao u rentakar da nešto uzmem i kao... Nikada. Ja, mi smo iznajmili sat, znaš. Da. Uvod se trudimo da... Brate, peše si, da, pa da. I to što imamo, to predstavljamo. E sad, ništa, ništa, vidjet ćemo sad za te spotove u budućnosti, znaš, ne možemo non stop snimamo spotove u lameliranim zgradama, onako, znaš, malo i to, znaš, malo je već,
malo već guši publiku, malo je i deplasirano, aj onaj prvi naš rep smo bacali, mislim snimali spotove po Novom Beogradu i po, mislim još smo mi, kako ti kažem, ali postoje neke studijske varijante i tako, znaš, neke druge, vidjet ćemo, bit će ih još, tako da, hvala Bogu. Uvijek smo hteli nešto novo, svaki spot nam je nekako drugačiji od prethodnog i ono, jedan je na filmski fazo, jedan je ovakav, jedan je onakav i koliko god da to nije možda prošlo koliko smo se mi nadali, želeli ovo, ono, nikad nismo odustali od tog nečeg našeg originalnog pečata, što ne znam, ono, pravi muziku sam, ono, iz svoje glave, on pravi kadrove iz svoje, naš smišlja scene, piše sveske snimanja, ovo, ono, i nekako pre bi ostali ono totalno originalni makar i sa 3000 pregleda, nego brate da ja radim sad to što ti kažeš šablona ono. Moraš neki da presečeš, sad smo radili ovo zato što imamo 5 spotova, ne znam, 3 su na zgradi, 2 su u Novom Beogradu. Realno ti svaki kad pogledaš je takav. I to što on kaže, sad dođe ovaj lik iz Čačka pa snima u blokovima. To je sramota. I kao naš, kao Novi Beograd, mislim. To je sramota. Zašto se uopšte, ono, budi ono što jesi, brate, kako god da si, razumeš, nemoj ono, što bi sad sakrio mladež, znaš minko da ga nemaš, brate, imaš ga, ono, sutra će se, on izaći tu, je, razumeš? Ne bi da budu tvrdi, znaš. Jako je bitno da je sve autorski, znaš, mi ništa, ono, nismo ukrali matricu, nismo ništa, znaš, to sve Anke komponuje, pravi, tekstovi su naši, svako piše svoj, svako stoji za svojih reči i sve, bukvalno sve autorski, to je jako bitno, znaš, to pravi razliku u odnosu na neke druge izvođače iz drugih, ono, muzičkih pravaca i šta. A još bolje što mi kroz celu tu, ono, kako prolaze godine i mi rastemo u tom poslu, njegov bit je svaki bolji, ono, svaki sledeći je sve bolji. Koliko si ti samo oko toga za spotove naučio kroz, pa da, kroz napredak, znaš, mogli smo mi da dođemo, kažemo, prvi spot, brat, koliko para, toliko para, evo, izvoli, šta treba da radim. Ali uvijek bilo, brate, mi izgorimo ono, pogotovo Mare na snimanju, onda sebe buraz kao da, ono, ne mogu da ti opišem koje... Ali, brate, nas postroji kao vojsko. Buraz, pa, da, ti, nema priče, ti, ovo, ti, ono. I mi buraz, ono, kad ti pogledaš treći spot, kad snimaš, i onda kad vidiš koliko ti je treći spot, ono, znaš već, brate, treba da ćutiš ako je, brate, krenuo kadar, ako, znaš, neke stvari, i ti naučiš kroz to i samim tim napreduješ, razumeš? I, ono, ko zna šta će sutra mu padne dobro na pamet, razumeš ono? Nije skino kadar, brate, iz filma, nije video spot od, ne znam, brate, Wu-Tanga novi, pa rekao je, hoću ja ovako samo zeleno svetlo, razumeš? Nego opet nešto iz svoje glave, iz tripa, ono, povezujem, ej, ovaj gotivi ovo, aj ubacimo ovo, naš, ovaj gotivi basket, ajmo na koš, ajmo, znaš, uvijek ima neka, ono, i to mi je drago što smo 100% originalno. Cimamo se, brate, znaš, nije nam teško, ono, nikad nam nije teško i stvarno, što kad cimamo se, znaš, da uradimo što više sami, jer bukvalno... Ulažemo u našu ziku, znaš. Znaš, a ono, s druge strane, ne radi se ni o čemu drugom, samo našoj ljubavi prema tome. Znaš, ne zarađujemo čak ni dinar, jedan mi bi isto to uradili. I prosto tako, i ovo što kažu, volimo, menjamo te spotove, želim da probam, znaš, lako je, mi uvodimo prvi, kao je, vidi, super, blok, zgrada, njima je to super. Neću vrim 10 takvih čoveče, proći više, nego repam za 10 godina, mislim, mogu, ali nije to to, znaš, sad dok možemo još, probamo sve, probamo studio, probamo s ovim, probamo s onim, ko zna šta će da ispadne, nama je zanimljivo i ljudi moraju da razumeju da mi ne pravimo muziku za njih. Ma ili ne moraju, znaš, boli nas brevu, mislim, ko... Neko, vratimo se na početak cele priče. I dalje radimo, hoću bre da bre, imam spot bre gde sam da kostimiran ceo, razumeš, hoću bre jednu da mi neko napravi masku, da težimo ja, kapanje, ja to bre hoću. Da, težim uvod. Znaš, ne interesuje šta će koja kaže, da li će nekom svidi, da li će da ugasi, da pusti, brate, youtubere. Baš me briga, brate, šta ćeš da radiš, razumeš, ja sam uradio ono što volim, uradio sam se ekipom koju volim, to je naš, brate, ono, način izražavanja, izbacivanja energije. I, brate, mi mislimo da je to to, ko to voli, poštuje... Zato i nastavljamo s tim, ne mislimo nebi, znaš. Jer nama se odavno ne isplati ovo da radimo. I ne radimo to da bi nam se isplatilo. Iako, ne mogu da kažem da ne želim da se jednog dana, da će Bog. Ali do tog dana, ono, volio bi da mi ne prepoznam taj dan kad dođe, razumeš? Da ono, samo nastavim da radim to što volim, brate, i... To je lepo Srki jednom rekao, brate, kad budemo ono,
došli do te mere da se svađamo oko grupe muzike, ono, neće biti ni grupe ni muzike, jer smo mi pre svega drugari, brate. I naše prijateljstvo nikad neće, razumeš, ono, ne, trpeti ni, brate, muziku, ni ovo, ni ono, jer sve je nastalo iz prijateljstva iskrenog i tako će i da se završi, ono, ne daj Bože, nikad, razumeš. Jel, naš, ono, više ti vredi, brate, u mom slučaju, ako bi gledao četiri, brate, prijatelja koji imam ceo život, nego da se šta raspadnem, da bi ja kao neko imao bolju karijeru ili više para, ti si izgubio sve. Mi smo prvi imali trip, znaš, i to kad krene nas je pet, mi smo muškarci i sad bili smo mlađi i nismo bili uvijek zreli da smo mogli pričati. Dosta smo se mi puti posvađali sve, nikad se ni desilo da se rastanemo. Znači mi možemo svađamo, evo jel prije ja idući, mi smo se posvađali 400 puta. To možda traje, znači, ono, nikad se ne naljutim na njega, niti on na mene. Zato što mi smo rekli, trip je iznad nas. Znači, trip je najbitnija stvar. Gledaj sad ovo, trip jeste najbitnija stvar, ali šta čini trip? Mi ga činimo. Pa naše druga rastu. Ako se mi raspadnemo, nema tripa. Znaš, trip je iznad pojedinca. Ne možeš sad, ja ne mogu da dođem i kao, nećemo mi to, ja ću nešto. Nema, znači radiš za trip, da bi trip, brate, bio uspešan i da bi mi napravili to što želimo. Ali ako dođe do nekog raskola između nas, ti nemaš trip. Znači, nije trip iznad nas. Mi smo trip i naš odnos, naše drugarstvo, naša ljubav prema tome. I to je cela priča i ja mislim da smo po tom smislu, brate, možda ono, i najjača grupa ikada, brate, jer nisam vidio grupe kao što smo mi nikada, znaš, ali to isto, da sad ne dužim, proizilazi iz toga što smo mi, pre nego što smo krenuli da snijamo muziku, mi smo se svi poznavali i imali dosta stvari koje smo radili zajedno i pre toga. I tako je, i samo kontrola je mnogo bitna, znaš. A teo sam da vas pitam neke pesme koje možda vas neko nikada nije ni pitao, možda su vas i pitao, ali to su meni negdje bile neke ideje. Prvo, Trio Mare, Narkomanija. O toj pesmi ja, evo, na primjer, ništa ne znam, a volio bi da znam. Šta bi volio da znaš? Kako je to uopšte nastalo, što ste tako nazvali, što je to Trio Mare i tako dalje? Pa, pazi, ja mogu ja da početim. Da. Tri člana od pet se zovu Marko. Znaš, i samim tim, ono, uvijek je bio fazom tog imena, razumeš, nekako to ime nosi, brate, posebno neku težinu sa sobom, razumeš, ono, ja sam, na primjer, spomenuo s tog puta, ja i pored sebe, smatram i sebe takim istim, ne poznajem ni jednog normalnog Marka. Razumeš, znači, u kom god smislu on je poseban, da li je lud na ovo, na ono, na onu stranu, svako nekako, brate, malo, ono, ima žicu, razumeš. I onda kad smo pričali baš na tu temu, ono, palo nam je na pamet da moramo da ovekovečimo, brate, baš tu priču oko tog imena prokleca, eto, svako se zove, aj nek svako opiše sebe, pa će se samim tim i svaki Marko naći u tome, razumeš? Jer svako ima to prokletstvo, razumeš? Znaš, ono, svaki Marko radi naopako. Da. I jeste, brate, to tako, razumeš? E sad, ja se sad nešto ne sjećam kad smo mi, dakle, pa, seli, smislili, to je bilo ono kad smo imali studio, ne? Ja se sjećam ovaj da, to je prva pesma koju sam ja sa njima snimio, sa Tripom snimio. Ja sam malo kasnije se, imao su neke probleme, nisam bio od nešto tu. Ovaj, i onda ovaj, odjednom sam čuo, znaš, da su, mi smo se znali svi iz kraja i oni su snimili Ali Ladno i Skaniju. I Demončinu. Da, i ja sam se baš oduševio i onda baš sam sreo Gruju i Ducu tada u tom trenutku i kao, jebote, dojajevam stvarčica, ovo ono, slušaj bro, nikad nismo o tome pričali, nisam ni znao da oni nešto, ne. I kao, slušaj, ovo imam ja nešto, bam, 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 izbacam im, ovaj, Onana Varvarina izbacam, njima se to dopadne, kao, ej, ajmo svi zajedno, džabu, ovo ono, i ne znam ko je, da li si ti ili Gruje dao ideju da snimimo stvar koja će da se zove Marko, kao jer sva trojica smo. I to je prva pesma koju smo snimili, a tog Onana smo snimili kasnije i nekako više nismo ni prestajali da snimamo zajedno. Da, bukvalno. Dakle, eto, sasvim slučajno došlo na ideju, ono, prosto, i sad, kako Srki repuje Marko, razumeš, neka. Prirodno je bilo da samo nas trojica, bo nije ništa bilo sad da smo mi pravili neki novi sve je bilo projekat, kao Trio Mare, ovo, ono, nego nam je bilo Rio Mare, da, pa kao Trio Mare i sad, brate, ono, prirodno došlo, kažem ti, nismo, to su trenuci gde možda prva, druga godina postojanja grupe, da nije to tako ni gledano kao grupa, nego kao, je, samo, imamo aj energiju, aj snimamo, izbacujemo, snimamo, i eto, desilo se, bukvalno, znaš, ja da sam je planirao, nisam rade, da. Ali eto, vidiš, izađi je. A evo ta pesma Onan Varvarin, kako ste uopšte došli na tu ideju, to je? Pa,
sad ću ti kažem, ta pesma duboko u sebi... Mislim da posledam kako ste došli na ideju, ne brate. Ne, ne, sad će Mara da ti ispričam. Ta pesma duboko u sebi nosi poruku. Znaš, vi ste šmekeri, a kao šta smo mi. Znaš, to je ovaj... Najbolje je, najbolje u toj pesmi je Srkijev red, napisan red gde on kaže svi ste vi jebači, samo mi smo drkoši, znaš, to je nekako malo nedirektno prozivanje ljudi, a usput si i opisao neke kao momente, jer, jel da, mi smo kao... Kao mi ga kao, znaš, da vi ste jebači. Da, oni su svi šmekeri, a mi kuće ispod jorgana, znaš, jec. To je poenta pesma. Ono, mlatino, ma da, kao. E, pa, bukvalno. Prenešeno značenje, ali nastalo, kao nastalo, Mare imao taj tekst napisan kući, to je on, on je započeo celu priču, i on je imao i mi smo, brete, on, dobro jutro, Dingospo, ja sam i to Digospo. Uraz, mi smo, ja sam to čitao 2-3 godine, ono, brete, sa papira, i bio sam, fazom, moramo ovo da snimamo Katar, moramo, i onda je bio taj drugi početak, moja strofa, to je isto Mare pisao većinski deo, bio je taj deo, i onda smo nadogradili drugu strofu da imamo, i ubacili su se, vrate, Srki Gruje, mislim, ubacili, napisali svoje delove tekste. Pa da. Ovo je već, da kažem, postojalo. Ja ne znam da li iko snimio pesmu o toj temi, mislim, o toj aktivnosti, ikada, igde. Pa zato je... Ne znam, neću da tvrdim, ali ja nikad nisam čuo ni naše, ni strano, ono, i eto, po tom nečemu je baš unikatna, vrate. Opet kažem, meni je to sjajna poruka, okej, mi smo to što jesmo, vi ste šmekeri, svaka čast i... Naš, mi smo... Gulivera. A sami početci rekli ste mi, ali je ladno i Scania. Scania, da li ste očekivali da će to biti, evo, da je dan danas ono u svakom kraju se sluša i klinci koji sad odrastaju, to su im prvi neki. Nismo očekivali, ništa ni od jednog pesma, ništa, iskreno. Znači, nas, ono mi, ja mislim, koja je prva bila, Demončina? Pa da, prvo smo... Ali ladno i šta god. A u suštini i nije, Ducu, se sećaš, brate, mislim, sad smo isto to pričali. Ima ono što smo snimali na kozeru. Imamo mi neke pesme na tom laptopu, ima jedan naš drugar Zlaja, on to... Dobro, ne kažem, ima te pesme. Zvanično je prvo što smo ušli studijsku pesmu, da nije ono kućna radinost, smo ušli snimo Demončinu. To znam, sigurno Demončinu. Da, i nas u suštini, ali je ladno, izbacilo na internet. Da, i da, i onda je izašlo, ali je ladno. Se dunulo, ali je ladno. Da, i šta se desilo? Odjednom su svi kao krenuli, ali je ladno. Mi u fazonu, mi uopšte nismo znali da prepoznamo taj trenutak, nismo znali ni šta da očekujemo. Mi smo to uradili samo zato što smo mi to želeli. I uopšte nam nije bilo bitno šta ljudi misle, sem ljudi u našem bloku. Iskreno, to je bilo tako, kad izađemo iz studija, ide se dole na teren, imamo mi taj kamp, tu čeka njih 30, oni znaju da smo mi u studiju u bloku, ide telefon, ono ide 5 puta, ćute, znaš, i realno bilo je tu i provera, ono prvih par puta, snimiš pesmu, dođe stariji od tebe 10 godina, u tom trenutku, on meni može da uradi šta god poželi. A da smo ispali majmuni, verovatno je pala neka šljaga, mu ste repovali više u našem kraju, na... A nismo očekivali ništa, nismo znali da se ponašamo, znaš, mi smo bili, mi ćemo biti toliki underground da mi nikad nećemo izaći na YouTube, znači mi smo toliko blok crnci, razumeš, znači ono, ni na YouTube, i šta se dešava, ta, ali ladno, svi, ali ladno, i mi kao, okej, okay, sad odeš ti u srednju školu, svi, i jedan dan, eto ti na internetu pesma, vrati, ali ladno, i sad tamo kreće to da očitava, i mi gledamo u fazonu i nalazimo situaciju, vidi, mi ne budemo li izbacili, oni će nam izbaciti sve pesme. Pa onda mi napravimo svoj kanal i mi smo izašli na net samo zato što smo mi morali to da uradimo, jer su oni krali da nam izbacuju pesme. Do tad je bilo ono, sećaš se telefon, imaš Bluetooth pa prebaciš. Da. I onda naš, sretnu te ljudi, odeš nekdo bloko, čuli smo vam pesmu, kako je dobra ovo, ono. I mi realno, brati, nismo uzmumili da mi smo u suštini takvi likovi. Nismo likovi koji žele tu slavu, naš, ne pržimo se, koliko god nam otkuca miliona, koliko god njih stoji ispred nas, mi ćemo iđemo na binu i da pokažemo da smo najbolji, ali mi mislimo smo najbolji, razumiješ, i da izlovimo to. Ja čim se iđem s bine, brate, iskreno ti kažem, i smarate sve to i da te neko vuče za rukave, znaš, smarate, što ja najviše gotim, kad to kad kaže, taj trenutak siđeš sa bine, da se nas petorica i tu još neko naše društvo koje je tu, se pokupimo i paljba negde u neki naš mir, piće, ovo, ono, zezanje, znaš, to, eto, ja to najviše. To se tako i desilo. I tako se to sad i dešava. Mi samo smo rasli, brate. Od 10 nastupa, ono, 3 proveli u backstage-u, ono, ostalo. Da, mi ne idemo ni u backstage-u, ono, pivo, znaš. Pivo, razume. I ono, šta ću ja u backstage-u? Krene proziva, to je sledeći, kao i kao psihoaktivno bilo. Mi buraz, ono, penjemo se na binu iz publike, kao ide nastup i završa se, ja preskačem odmah u publiku, tu idem na šank, popijem pivo, razumeš. I sad kako prolazi, to mi je jedan od omiljenih trenutaka kad prolaziš i ono, po ramenima si, brate, pokidao si, brate,
to je ta energija koju, brate, ono, koja mene izvozi. Jeste, jeste. A s druge strane, opet kaže o Srki, smara to malo ta popularnost. A zato što mi nismo takvi, brate. Ne znaš ko ti misli, šta, razumeš? Nekad smo živjeli neke druge živote, znaš, imali smo ono i dušmane i vamo tamo. I sad ono doživljaš, brate, uđeš u lokal, se njih gde si gledaju tebe. Ti bro, meni ono nekako... Da, nisam siguran zbog čega, znaš. Krenem da razmišljam, da li sam se nekom nekad zamerio do te mere da me se sad setio. I on dosta i kaže, burazdra, daj sliku. E, i on, i to ti ga mi priđe, mi liki kaže, ti Srki iz trinka. Kaj, jesam burazdra. I on kaže, brate, aj se slika, kavaj, brate, sve normalno, razumiješ. E, znaš da oni dan danas ne znaju koliko je nas u tripu. Kaže, slušam te ceo život. Kaže, koliko je vas? Fjerako, ti slabo slušaš onda, brate, slabo gledaš, slabo slušaš, ono, imaju ljudi on. Jeste, i moji drugari isto, kao kad sam rekao, sad snimam sa psiholog, jao, da, kao, ko je veše tu, kao, ima onaj stariji, ima onaj, kao, čekaj. Kao da nas je 200, druga, ne petoro, brate, znaš, ono, i ljudi su malo, ono, nemam pojma, ja, na primjer, mi kad su slušali muziku, ti uzmeš album. Ja znam svako slovo kako izgleda na album, znam koliko je ljudi u grupi. Oni danas, znaš, malo ljudi to kao, aha, da, koliko je, znaš, meni danas to... Danas se rade javno da ne bi... Možda su oni uopšte takvi, znaš, ja u fazonu ono gde god uđem, ja vidim sve, iskapiraš sve, brate, znači došao sam sad ovde i imaš dvoje ljudi, jedan vodi, jedan nas snima. Šta se da te pitan, gde je Teša, koliko vas je? Razumeš, to ti je to, brate, šta me pitaš, druže, si normalan, ono... Je, gde je Teša? Da, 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 kapiraš, i to su te neke gluposti, kapiraš. A zao kažem ti, mi smo takvi ljudi, nikad nismo, brate, pumpali sebe tom, nama to ne treba, mi, znaš, mi imamo drugare, brate, me idu ja da me oni gotive, da ne imamo svađu, brate, ovo, ono, i nismo se toliko pumpali, a doživjeli smo tu kao neki uspon u repu, nemam kao se neku slavu, i nismo znali to prepoznamo, uživali smo u tome tako što smo nastavili da radimo, otvarali su nam se nastupi, upoznali smo gomilu nekih dobrih ljudi s kojima smo sarađivali, i prosto mi smo u toj nekoj našoj, danas zovemo slavi, pronašli tu neku lepotu upoznavanja ljudi, zezanja, mi idemo, nastupamo, brate, uvek iznajmo kombi, razumeš, to putujemo tamo, no, nas zezaju, kakvi ste navijači, razumeš, nama je to flash, brate, kapiraš, idemo, brate, zezamo se, prodimo. Da li je sve druženje i sve dok je tako, da. Trip će živeti, razumiješ? Mislim, znaš kako, druženje, druženje, mi gledamo, brate, trip je postao posao odavno i trip pravi pare, nije to problem. Ne može nas pet da živi od repa, zato što nas je pet. Jedan bi možda i uspeo da živi, onda ne mora ništa raditi. Ali vidi, organizacija od pet ljudi godinama se samo izdržava u visokom plusu. Prezadovoljni. U Srbiji, no, brate, TV smo videli, evo da kažemo opet, se zahvalimo Branki iz emisije Bunt, da nije bilo žene koja je prepoznala i rekla oću njih, niko nas nikad ne bi pozvao. Da. Koliko god da sam dobar, da imamo po svako po solo album, 10 albuma, svaki neće nas puste na TV, problem je istina, ćemo mi da kažemo stvarno ono što je istina, i sad to su ti ovi što gledaju Farmu, zamisli sad on čuje stvarno, meni krene da razmišlja i onda on izgubi tamo glas. I znam zašto nismo tu, razumeš. Nije problem čak, nije problem ni u tvrdoći, ni u tome što smo eksplicitni, nije to problem zašto su druge pesme jako eksplicitne isto, a nemaju problem s tim. Nego nemaju poruku i ne mogu da zavedu čoveka i ne možeš onda, znaš, bezopasna mu je pesma zato što je samo zezanje. Te pustiš nas, boja, krenemo stvarno da im pričamo, to bi bilo problema, nema nas na radiju ovo, ono. Tako da i ovo što smo uradili, mi smo zadovoljni, brate, uradili smo muzike onoliko koliko smo mi mislili da treba i koliko su ti neki ljudi, koliko smo imali prostora i koliko je publika i zaslužila sada, da ne širim ja dalje, brate, ali dosta i do publike, znaš. Dosta je, brete. Evo, možeš mare ti i sad zanesiram petorica, ja više. Znaš, dok se mi svi izorganizujemo, dok... Znaš, mnogo je teže nas petorica uskupiti nego jedan lik. Pa jest. Radi, znaš. I onda možda to malo smanjuje tu neku diskografsku produktivnost, kako to da nazovem, znaš. Da. A ima, gledaj, sad sam imam stvar. Znači, ti uzmi sad internet u obzir, to mi ništa nije jasno, ti brojevi. On se tamo otkucava milione, društvene mreže hiljade. Uradimo nastup u našem rođenom gradu, posle 10 godina repovanja. Imamo, da kažemo, taj demo početak koji ljudi misle da je album, ali nije, oni su ga... Imamo još jedan album razlika, imamo gomilu singlova nekih. I kako sad to, mi na YouTube imamo stotine hiljada pregleda, milionske preglede, na nastup imam 400 ljudi u Beogradu. Kako oni misle da mi napravimo njima album svake godine, kad moramo na posao? Moramo na posao. Da je vas došlo 1000 na svaki naš koncert, platilo kartu, ispoštovalo sve. Dobro, mi bi kupili studio, ja bi ujutru išao u studio na posao, pa bi izbacio svaki dan jednu, na svaka tri, jednu pesmu, imali bi vremena to da radimo. Ljudi ne kapiraju da za ovo treba vremena, da to nije kao, ustanemo mi kao, šta, daj mi papir i olovku, kao, ja napišem skaniju tek tako, kao, ti ubodeš kao dobru pesmu. Druže, nije to tako, brate, moraš te sedneš, moraš malo razmisliš, ima koncert, imaš rime, imaš oblik rimovanja, znaš, moraš naučiš sve to.
E, jebi ga, brate, znaš kako, podrška publike, brate, mi volimo našu publiku. Ne, ne, mi našu publiku obožavamo. I hvala im puno, brate, za sve i za podršku, nama to znači, znaš. Svakom znači, ti kad snimiš pesmu i da mi dođe 10 ljudi da kaže Bulja je mene, znaš, ja ću dalje repovati, ali bit će ono kuće, brate, šta je Bulja, negde grešim. Kad dobiješ pohvale, kakve mi dobijamo, iskreno, od ljudi kojih mi želimo, to nisu deca uopšte, znači, to su momci naših godina, stariji, mlađi, ali to nisu ovi, brate, skakači po splavovima, digne ti, brate, samo pouzdanje, postaješ bolji. E, danas više isprate, mi bi napravili mnogo više stvari, jel bi imali sredstava za to, oni ne kapiraju snimak, mi sve plaćamo. Iz razloga što neće niko da nam učini, ne zato što možda oni neće, možda oni hoće, ali mi nećemo da mi činiš, razumeš? Plaćamo snimak, snimanje plaćam, na satnicu ide, snimamo, plaćamo mix i mastering, plaćamo spot, sve mora se plati, brate, a čega ja da platim ako ti vas 400 dođe na moj nastup? I kako vi sad mislite, mi je naprimo 5 albuma za 5 godina, a vi mene poštujete na YouTube-u. Ja znam da njima lakše da blaju u kraju, da me gledaju na YouTube-u i da uzme tih moćnih 500 dinara za kartu i to uzmemo, spustimo da bi da privučemo ljude, znaš. Na kraju, da, znaš, kad pogledam, nije brendio tih pare, boli me dupe, brendio, znaš, mi ovako živimo, nije problem. Vrte, dođite vas 1000, odrasli ste na nama, dođite, bre, razumeš, pokaži mi da je to, to, ti si trip, kako me na internetu voliš po ceo dan, a, nećeš da dođeš. Sedi, bre, kad nam je neko došao iz druge zemlje, brete, vjeruj mi, meni da sad repuje u Hrvatskoj, Bosni, bilo ko druge zemlje okolo, rep preko ga želim da čujem. Bro, tu nema priča, sedam na autobus, idem tamo 100%. Dolazi li s vami Crnogorci? Jesu, stvarno, došli, ja mi je oduševljen, kaže, putovali smo 13 sati, druže, vozom samo da vas vidimo. Ja rekao, vrh, brate, stvarno je bilo super, brate. Ali... Može, sledeće pitanje, malo sam ono, brate, produžio, ali jevi ga. Ne, te sam da kažem, ovaj, to generalno za real rap i nastupe jeste uvijek bio problem i dalje, nažalost. A, ali druga stvar koja čini mi se da dobro negde prolazi, to je taj streetwear. Jer obično danas svi živi štampaju majice. Međutim, baš ovakve majice kao što vi pravite, dukseve, one trip... Sve pravimo. Maske, šorceve, dukseve, majice, šolje, maske za telefon, sve što želiš možemo da napravimo. Možemo šta god pravimo, šta god pravimo. On treba novi stok, kao, znaš. Kaži mi kako to ide, jel to je generalno prepoznato, ne samo i po blokovima, već i širom Beograda, psihoaktiv trip, majice, duksevi. Ide dobro, brate. Prirodan put, jel? Ja ih prodajem najviše, ono, ja i Duca se cijemo za to, ide odlično, brate, znaš, ono, lupam, uradiš, mi ne znam, uradiš 100 majici, nama to plani, brate, ljudi to vole da podrže, stvarno, ono, vole te stvari, brate, da uzimaju i idu stvari, brate, i znaš, to nam je, brate, sredstvo za rad, brate, mi to radimo kao sredstvo za rad, znaš. Znaš šta mi je još jače, i, pošto smo to slanje naš po gradovima ograničeno je na granice Republike Srbije, znaš, a mi u Crnoj Gori imamo onako solidan broj poštovalaca, znaš, i onda, evo, pomenut ću Veljka, on čovek sam odštampa majicu. Da, znaš koliko ljudi to uradi, znaš koji carevi, veliki sad, pozdrav. Ja mogu to da gledam kao, bolje da je kupio naš, ne, brate, meni je to još jače. On toliko želi da ima triple u maju, mi nismo u mogućnosti da mu pošaljemo i onda on čovek uzme i sam je naštampa, ono, respekt. Da, ima tih ljudi to rade, stvarno su face, ono. Da, nemoj se opuštati, sad radite po 100 komada. Da, da, da. Nego proširit ćemo mi to da stiže svuda gde treba, samo da završimo to i... Evo, na primjer, juče smo imali porudžbu za Kosovsku Mitrovicu. Ja odem u poštu i oni mi kažu, ne može na Kosovo se šalje preko 2000 dinara. Ne strašno. Jete, šta sada misliš? Ali uvijek smo se nekako, ono, imali smo, dovidljivi smo, pa smo imali neke drugari iz Crne Gore, pa kad idu oni pošaljemo po njima, pa smo na kraju došli do toga da smo tamo napravili bandu, ono. Aha. Bukvalno da su ljudi odande, ono, zvali, kaže, Buraz, pošalje, ja ću da prodam sve, ono, i on pošalje ti pare. Čak i sad kad je, ako je majica 1500, tamo je 15 eura, on ti pošalje u eurima, razumeš, sve, ono, kako treba. I stvarno sad zadnji put, kad smo imali taj nastup u Podgorici, sve to što kaže Srki, ono, kad gledaš, brate, preko neta, kad ti stižu poruke, Crna Gora voli trip, vamo tamo, to je možda, ono, prvi jedini nastup gde sam se stvarno osetio, brate, ono, važnim, kako ti kažem, da sam to što jesam, jer je došlo, brate, preko 400 ljudi, ono, u oktobru, novembru, bio kraj oktobra, tipa, no, je, drugi novembar, tačno, drugi 11. bio. Kiša je padala, buras, ceo dan. Ali baš kiša. To je bio, je, brate, nastup na otvorenom, na sportskim terenima, kakve budućnosti.
Znači, bilo je 400 plus ljudi, tu se palile baklje na minut, to je izgledalo kao da su, ne znam, ono, kao da je ACDC došao, brate. I stvarno, brate, ono, Podgorica, Burez, ono, najveća ljubav za braću. Jeste, stvarno, pozdrav za Podgoricu. Da sam, ne samo za Podgoricu, uopšte, za Burazere u Crnoj Gori. Da nije bilo tako, ono, loše vreme, znam, zapucali bi, dobili smo poruke iz Herceg Novog, iz Tivta, da, iz Bara, ono, stvarno. Onda ti, oni ti ljudi dokažu da, brate, ono, 400 km od kuće moguće je. Razumeš? A ti ovde, što on kaže, u Beogradu... Ma pusti na beogradske šupke! Nije moguće. Ljudi imaju... Ne. Znaš, kao, slušam te, ono, brate, gajbi si mi, imam tvoju sliku na profilnoj. Kućo, nećeš dođeš. Šta se kompleksira, brate? Šta, kao ću ja da sutra, ne znam, kupit ću mečku od tvojih 500 dinara. Neću, buraz, dođe, ja ću te pustim za džavu. Ne, nego ćemo da snimimo novi spot, brate, razumeš? Novi projekat, no, mi ćemo sve uložiti onako u muziku, mi onako ne delimo par od repa, razumeš? Neko uložemo sve u trip da bi mogao... Hoćeš bolji trip, dođi na nastup. Brate. Dođi na nastup, podrži, kupi majicu. Pa ne prodajem ja tu majicu, drži da bi otišao sutra sebi da kupim Versace, razumeš? Ja ću sebi da završim ako volim Versace bez ovog repa, znaš, nismo mi degenerici neki. Brate, od toga ću da napravim novi album, novi spot, brate, kako oni misle da to radi? Sad mi smo ustanem i kao, svaki dan, kao, slušaj, sad treba mi kao snimamo spot, kao javim njima, kao svi mi spravim te po tri glave. Ček, druže, kako tri glave, dečko ima porodicu, treba se plati stan, treba se plati ovo, kao, znači, mora organizacija, bez novca ne može da postoji, to je naš, ono, stara, brate. Ma da, na kraju krajeva smo uspjeli, eto, da opstanemo i bez te neke prevelike podrške publike. Mi to, ono, gruvamo, upucavamo u trip i to je to. Naša podrška je ogromna, mi stvarno je pozdrav za svakog našeg fana, drugara, stvarno ih obožavamo i radimo to i za njih, jebi ga. Mi uradimo muziku koju mi volim, ali ima ta stvar koju moraju da znaju, kao što on mene može da pita svaki dan kad ću da izbacim novi album, ja ću njega da pitam kad si bio na mom nastupu. Razumeš? To ono FTP Cojkana što je bacio, nisi bio na prošlom nastupu, nemoj da me pitaš kada će sledeći, sam je vam to sad ubacio, dobro. Što me pitaš? Jesi bio na nastupu? Vidi da si bio, ja bi te vidio. Nema vas 5000, 500, 600, ja otprilike prepoznam tu šta, ja repujem sat vremena vas gledam, pa zapamtim skoro svakog tu ko je bio, otprilike. Nisi bio, nemoj da nas pitaš kada će novi album. Biće kad nam date podršku 10% od interneta, da mi daš 10% koliko imamo pregleda uvek na internetu, mi bi bili, nakon mogli otvorimo studio, brate, i možda čak da sednemo samo u studiju, da se bavimo samo repom. Da dolaze, bre, pevačice kod nas da snimaju. Ha, tako je. Jadni. Samo njih čekamo, bre. Znaš, ono, i, brate, sve može da povuče... No, a gled, nije sledeće, to je svi sa pitanje. To može povuče druge stvari. Ti... Ja, brate, nisam skoro, pošto ja, brate, sam ispratio sav rep u Srbiji, brate. Svako koga razumem repom, ja znam sve to, gde, šta, ovo, ono, stvarno, brate. Ja nisam vidio nekog novog klinca da hoće rap, u stvari vidio sam jednog, brate, i jako je dobar, brate, i jako mi je zanimljiv, zove se neki Čuka se zove sa Belih voda, brate, ja sam vidio njega i, na primer, zamisli sada da ima ovako neka starija ekipa koja se bavi tim, ima studiju, zoveš klinca, kaže, bre, momci, dođite, snimajte, bre, ovo vam ovde, preraste rap, razumeš, mora postoji rap, ne možeš ti prodaš rap ako nema rap, ne možemo mi budemo jedini rap, znaš, to bi bilo odvratno da želiš da budeš jedini reper, brate, to je odvratno, brate, da pomogne drugima, i sve to vuče priču, sad je to jedan začaran krug koji, brate, ima 1000 rupa i nikad nećemo dostići taj nivo, da ne pričam dalje, sad u izdavačima i to neću da pričam, naš koliko bi trajalo. Aj, bre, izdali bi državu, bre, super. Pa, te, bra, da ne pričam sad, evo, iskreno ti kažem, ja nemam pojma šta je izdavač, znam sve o muzici, nemam pojma šta je, šta, ko je taj izdaj, šta radi taj, nikad se nismo susreli s izdavačem, brate, mi smo ti ono sam izdat, razumeš, prvo ne bi ni pristali na izdavača, smo takvi, jebi ga. Drugo, bre, ne znam ko su oni, šta rade oni, šta ti ćeš mene da izdaješ, šta ćeš ti da okačiš sad moje pesme, ja ću sam to da uradim, znaš, sve može, i tako ti kažem, 1000 nekih stvari vuče jednu drugu i rep ovako radi tu nešto na istoj visini, nikako da skoči, brate, i stvarno, mislim, Smokey je napravio ludilo, brate, prihvatili su mu album, sve super, brate, ovo, ono, ali, brate, mora to sve više izvođača, mora da bude, znaš, mora se obrati pažnje, mora se da poštovanje ljudima, brate, ono, i to je to. Jer to je trenutno najjača scena, mislim. Da, brate, znaš. Ako ne pričamo o pevaljkama i to. Pa, pričamo, da, mislim, to će uvek u sve. Ne, pa pričamo, recimo, o vrstama muzike. O toj malo underground muzici. Da, o underground. Rap je tu najjači, mislim. A nije da nema, brate. Ti je koliko, brate, mlađih. Evo sad, mahom i od nas, koliko, brate, se pojavljuje, brate, ljudi sa ozbiljnim, brate,
ono, ozbiljnim flowima, ozbiljnim tekstovima, brate. Znaš, ako ne, znaš kako... Svake godine ti izbaci, ono, Novi Beograd jednog, Voždovac jednog i Kotež jednog. Da, da. Razumeš? Svake godine izađe neki reper da je vredan ali pažnje. Dugo nisam čuo nekog kvalitetnog, kažem ti, ono, i koliko znaš koliko ih slušam. Znaš, ne mogu da mi pobegnu, brate, nema šanse, sve sam... Ne, meni je ono po flowu zadnji put to što mi je oduševio Jankara, brate, mali. Dobro, oni su već, brate, ono, naš, nisu ni klinci. Imaju i projekte i stvarno jedu mikrofone, oni su mi isto baš čista repčina, osjetiš da krepuju, osjećaš ulicu. To ti je taj znak, ono, da može, brate. Može, brate, kako ne može. To ti je ono, da ti nadu, brate, vidi ga, pa ni ovaj nema ništa od toga buraza, ali cima si dalje, piše četiri slajni. Pa ne, održat ćemo mi to, sigurno. Naravno, znaš, samo pričamo o stvarima koje utiču. Bez obzira na prihode, prisustvo ili ne prisustvo publike, bez obzira na sve, mi ćemo to održati zato što je to nas vozi, a i društvo smo, kako ti kažem. Tačno. Tako da... To je ono, radimo se zbog sebe, mislim, nego ovo što smo samo pričali sad, ono što ti kažem, nisam na tom, nego pričam uopšte o situaciji kakva. Ne, tu si upravo. I drugo, brata, se ne lažemo, brate, Srbi nikad neće skapirati rap, možemo i ti sad sedimo 32 godine, druže, neće razumeti hip-hop i to je to, brate, to sam ja rekao sad, ja, to su rekli mnogo veći od mene, brate, to je rekao jebeni džus, razumeš, brate, i to je 100% tako, brate, nema tu priče. Znaš, ono, neće skapirati, nismo to... Možete u zemlji gdje su ti po sela, brate, ne, bile glavne žurke da ti prodaš, brate, ono... I ovo je dobro, brate, i ovo je dobro, brate, i ovom smo zahvalni i super, brate, šta sad, brate, tako je kako je, brate, znaš. Momci, šta drugo vam kažem nego da istrajete i da nastavite ovako da radite. Hvala vam što ste bili naši gosti, nadam hvala se da ćemo imati ponovno prilike se vidimo, hvala da li na nastupu ili u studiju, ali vidiš. Kako ti je bilo u bloku? Odlično, baš sam se lepo proveo. Tu sam ja blizu kod fontane. Lepo ti si jedan naš. Komšije smo. Srati. Poštovani gledalci, hvala vam što ste pratili emisiju Aktualno u produkciji Balkan Info. Pratite nas i nadalje. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.